Poštovani ljudi, poštovana deco, poštovani ljubitelji kamionisanja i blatnjavljenja i davljenja u blatu. Evo nas još jedna epizoda Madranera, odnosno blatnjavog trkača. Znači ima nas troje, jedan slot je upražnjen zato što je treba bude Stošić, nego on, brate, nije hteo, rekao da smo klošari, neće da se druži s nama, slepcima. Tako da, šalim se, bre, nije ga učio čovjek, jebi ga. Doći ćemo u glave. Tako da, tu je, znači, Johnny, brate. Johnny... Pozdrav, ima bre. Eto, znači, sad si postao si upravo poznat u celoj Jugoslaviji. I šire. Da, da. I prepoznat. Te postala lavine. 94.000 ljudi gleda stream. Štefane. Pozdrav za sam chat. I šta igramo, brate, izaberi Rangel mapu koja je po redu pičku, brate. DLC, prvo DLC, evo, da, prvi DLC. Može, može. The Wally, može. Sto odabrali kamione. Pička ti materna što mi smeni. A? Ništa. Znači, odabrali ste. Da šta? Ja sam uzeo traktor, malo da promenim. E, ali koji traktor? Onaj veliki. Imaš traktor od 5 zvezdice i od koliko? I od jedne, ne, od 5. I od jedne. E, a ovdje sam ja, bre. Mosarini! Kakav je ovo tovar sad? E, viš sad ovu, brate, stvačicu sad. Sad ćeš. Ovaj tovar, brate, moj, je nama od dragocenosti i ja sad, ja sam vam sad, jako sam vam bitan. Trebalo bi sad da mi se povlađuje. Zi gore. Mogu ja, ti nosiš da. Neki kurac. Čekaj, šta vuči ti, Ja vučem kamion ovaj. Aha, e pa može, čekaj. Onda mi smo, brate, mi smo onda ovdje, čekaj sam da obeležim gde ćemo. Šta je fora kod ove mape, zašto sam igrao kao kurva? Fora je što, brate, možda, to jest ne da možeš, nego je preporučljivo da uopšte ne ideš putem, brate. Pa da. Aha, okej. Okay. Hoćeš ti na levu garažu, ja na desnu ili kako? Ništa, ovako, ti si jedina nada ovde. Ti jedini možeš onda da otključaš garažu. Ja ne, dobro, mogu da vučem ona dva, ali šta ima da ga vučem kad imaš to? Ništa, pič ti. Pa da, nema veze. Pič ti. A Rangel, što s tebe tiče, pa možeš i ti sa njim tamo do... Što ne moraš, bre, ti možeš ješ na kloaku, brate. Onda da otkačim ovo, ne znam šta će. Otkači. I idi odmah na ovaj weak point ovamo desno, brate. Ova dva desno, ja ću ovaj gore da potvorim s traktorom. Ču samo se udaljim da se ne pojebam. E, si skontao za R foru? E, pa ti si pokazao nešto, ali nisam baš... Pazi, kad si, ako si u prvoj, dobro. Samo R i brzo miš gore ovaj desno. Dobro. I brže ćeš ići po blatu u nekim situacijama. U 1 plus? Da. I onda vratim, šta si rekao? I onda kad krene da ti se davi kamion, onda ga vratiš ili u automatik ili u prvi. Šta kaže? Bajić je čovjek onako pričljiv od reči. Toliko priča da je samo vazduh onako od njega. Znači čovjek o kompromisan čovjek, nabiće nam kompromis u bulju, u stvari ne, zazidat će nam svoj šank pa će samo da nam vire ručice. Pa kad neko dođe da poruči piće, mi ga pošašomaljimo po jednom. Mi ga pošašomaljimo po jednom. Hoćeš ti moca ramene da pratiš do garaže ili... Ne, evo je kloke da potvaram. E, može. E, engine mi se vrate... Ugasio, a? Ne, u stvari sad sam ja tek skonto šta ti kažeš. Znači... Ne možeš iz mjesta kreneš u... Da, pa normalno ne možeš istreći. To ti je bukvalno prva, samo brza. Da. Ništa, ovdje se razdvajamo kao na kraju ovoga Fast and Furiousa. Što se Vin Diesel i ovaj razdvajaju. Ja idem prvo plus, ali ovaj kamion je toliko velik da... Bukvalno kad idem prvo. Ti panje u dupe.
Vidi, ako se otak dočne sa volkim točkovima za glavi... Šta ima zoski, brate moj? A? Nije pali traktor, čini ja to kuće. Kaže Stefan, nagira da napiši neki komentar da ne kaže da si ti. Šta za to prodi? Misliš da je ovo chat GPT njegov? Ovo je moja mačka, ova slavičasta, to što je. Evo, neki komentar, evo. To je ovaj tvoj, kako se kaže, avatar. Nego je ovaj KFC kao. Kome sad prcomolje na Discordu, jebemo... ...sto čerbolo. Rađe, postoješ prepoznat tvoj put ka... bardu srpskog glumišta se utabava. Ovako, kroz YouTube prvo se razgrađuje. A dosta, bit će dosta. NE! Paja, jare, vozi ogromne kamione, tako je Mila, brate. Ovo je sve, samo nije Japanac, brate, ovo je što... Do, mislim, Japanci imaju... Rusu, jedan kroz jedan. Japanci imaju mažinčine, ono, Komatsu, Hitachi i... Jer kako ću da zaglavim kamion, jeven li ti... Japanci naći nešto što su imali za vreme drugog svjetskog rata, to su bili krševi... Stani! ...kamiona namerno. Jer ne znaš! Bukvalno ne znaš ko te juri! ...na materijala i onako će vojnici da izginu u banzai napadu ili u... kako se zove... Pitate... Stefan, pita Angela kad kreće prodaje Lubendinja. Lubendinja? Kaže, Nedi, nije te, ošaj se na ćelavo i obri se opet da budeš kao pre. Ja? Da, da. Ne. Tako i ja samo kad... Kad se šišaš, ne. Da, bukao. Daj, gledaj svoju glavu, jebote, skini se. A to ti je kompleks, ljudi. Štefan tvrdi da tvoji vrkovi... ovaj, kako se zove, podležu zanimanju prodaji lubenica. A jel podležu buba švabama u Sony petici? Pa... ne baš, drugačije to. Ba... Moralo da budeš i busav sa strane, da imaš ove, kako se zove, ovaj... Strašno. Žvale u uglovima, usta, to ti fali, to mora da rabaciš. Ako hoćeš, mu baš mabu u peticu. Ma jok, to ona pena od besnila. I da te samo Tomas Draković razume, ovaj, tvoje buke i tegove. Kaže Zoran Mijatović, a što ne snov rane? Zato što, brate, moramo... Viće, posleće biće, brate. Polako. Zagrevamo se, razumiješ. Znaš šta je ovo? Ja sam ovo rešio kao... kad razrađuješ mladu cupišku, znači mi smo sad ovako kao mlada cupiška. Znači prvo ide... moj prst, pa onda palac, pa razumiješ, pa odmah, brate... crnačka kućina, do kraja. Može. Do kraju ide. Pa može, ali će da vrištimo, brate. Pa mi već vrištimo. Evo ja sad, na primer, ja sam zapeo na granje, a nisam u blatu najvećem. Unutra, brate, unutra bi, brate! Blata, brita! Ne, pazi, ovaj, što se tiče snowrunnera, mi se ljuštimo, satiremo se, savijamo se od kurca od snowrunnera, a to ćemo tek da obelodanimo našu. Ovo to kako se ja ljuštim sa novim kamionima, uff! Sigurno među evo, sigurno sliče, ne? Nisam, ali dovoljno sam se plodio juče. Da. Uš ti katastrofo gadna! Ne može tegla, bukvalo što kaže Kornjača. Ne može jedan tegla. Kaže Kornjača, da li bih pre, kad ne bih imao izbora, radije bio ginekolog svim ženskim ili urolog svim muškim žiteljima jednog građevinskog objekta u prepoznatoj građevinskoj zoni u Krnjači? Šta bre da budu... Jo, brate.
kaže, Atana se ljušti, Vičer trojka, brate. Ovako ti je Vičer. Atana, sljuštit će se kad onaj prevede sa staročehoslovačkog. Bukom. Vičer trojku, pa ću. Staročehoslovačkog. Da. Ja mislim da je i to lakše nego poljski, ali dobro. Čekaj, znači, Zale, brate, šta si rekao, da li pregledam sve kurčeve ili... Mislim da ako moram da biram... Da budeš ginekolog svim ženama ili da budeš... Ginekolog svim ženacima. Ako pod sve žene spada i Nada Đukić, mislim da bi pre bio urolog. Sad, za jedno, manje više, ali računaj prednost koju imaš, jer nisu sve žene poput Nade. Pa, da on je rekao tamo od ovih ekipe, brate. A koja bi ti bila prednost kod njih? Nema prednosti. Da im skidaš užegli sir sa... Nisi na zmija ispod 6 stomaka listatih onih. Treba da... Gledaš ti Kafe Zale, bre, Nikola? Kafe Zale, ja mislim da sam pogledao. To ti je, vrate... I nisi nastavio, ali to ti pametno. Najjače nešto, ne. Znači, tamo šta ima... Stani! Vidi, to ti je... Jer ne znaš! Bukvalno ne znaš ko te juri! Stavljević, kakav moraš da imaš žvalju staru 40 dana u uglovima usana poreklom od kamšota jednog od likova koji ti gangbangu devojku na splavu. Zabo, u ABC safari, bate. ovo je strašno. Sad sam to kaže nešto još crnje, ali ne, neće. Ima li crnje od ovoga? Ima, daj, ja sad pa nešto napraviti. Kaže Aranđel Lubeničar. Kad je rekao 40 dana, nešto mi pade na pamet, još crnje, evo. Neću. Ili bre u pičku, masno. Jao, ljudi, kako sam se ja sjebao, evo, vuče neko možda ipak prikolicu, ne? Vučem ja. Čekaj, jesi ti stigao do ovam, nisi? A? Ja za garažu još malo, pa otključavam. E, pa onda sad u toj kad otključaš garažu, uzmi novu, pa dođi ovam gdje sam ja. Da se spavlja. Da otključamo i ovo ovdje, ljubite već. Pošto se sjebao, izjebao sam se, bata. A šta je ovaj teret na kamionu koji kurac, ovaj plavi kontejner? Pitate, Mostar 1, hoćeš igrati States of Decay? Ne, Stego, šta je već tu? Ne znam, vidjet ću. Ja ne znam šta je to. Čuo sam, vrate, sad... Ne znam šta je to, a majko! Kukujem stav mozak. Šta si pitao ti, Ranzije, šta imamo tim kontejnerima? Belo roblje iz Rumunije za ove radnike garaža. Jer onda kako se otključa garaža, dovedeš im to i onda oni sa zadovoljstvom rade. Ovako protestu. Štrajkuju kao Jugo Šped. To je ne Jugo Šped, Munja Trans. Viš ta garaža, to oni prozori na spratu. Tu ti ble i ovaj Valjarević, ne Valjarević nego... Govedarević i Gavrilović se svađaju. Kaže ti, krokodilska suza, legenda živi. Također. Opa, eco friendly. Stošić, ovaj dodao da učim sad, počinje mi smena sreća. Ajde, bato moj, jel ti učiš se, Stošić? Učiš za faks? A? Da, dobro. Stošić, Luka. Evo ja stižem u garaž, bukvalno još 20 metara ima. Pa za faks, brate, studira čovjek. Gdje si Mostar zapeo? Ma ne, nisam ja nigdje, da bi rekao tebi morao otključaš u garažu ovam... ja sam ovo otključao blizu su nje. Ovo drugu te, bro, ima još jedna garaža, brate. Sad možeš u toj garažu ideš opet. Da, ovo je da. Pa da onda ovo ovdje, brate, što sam ja da se zajedno, tamo sam mogao ja nosim jedan ovdje, stvari, rađe da nosim ovdje, ti je ovdje dobro, ne vezim, će bude. Pa lagano. Uglavnom, ovaj traktor, brate, je šiba, znaš. Mustang 15, ja koji jedini gledam Nikolin gameplay, a to u fazonu moj brat, pored mene. Opa, Mustanže! Mustanže. Koji ti brat godište? Brat mi je treći. Dvije treći? Aha. Pa znači, najbolje ga meće. Najbolje ga meće, da. 2003. najbolje sad meće, zato što najviše testosterona, najviše... Tošiću, jedi govna, ne laži. Šta se ne čujem sad koji kura, šta? Ja sam nešto, ja sjebu ili si ti Mostare zdrko nešto?
Čuješ se već te, pa je... Amplitude se čuje. Pa šta onda pričaju... Ma što si ti... Atanas? Što si da te malo predučenje onako iz Šibenika. Atanas? Atanas se ne čuje što mu od spomenika ušlo u uši ova prašina. Evo što udara Čekićem po... Ne čuje od bimbala, brate. Kaže, sva utrba mu je rastrešena ovdje. Kaže, bolji putevi nego u BiH. Pa to mogu da se kladim, sigurno. Kaže, Miljan, ja još nisam skontuo, jel to Stošić igra s vama, nemoj da je za džabe kupio igricu. Nije za džabe platio je, a ne igra s nama trenutno. Ne igra, ja sam teo da igra da svi družimo, ali on stavio je učenje ispred nas. Kad je čovjek učenje pre nego igranje... Ispred naše ljubavi, ja se osjećam... Ne bi mogao da kažem kako se osjećam sad, osjećam se prevareno. A ne čujemo ni Stošića. Osjećam se izšutirano u usta kao jebena kučka, razumiješ, u hladnu noću. To ne znači, a mora mi 100 dinara i kaže, upala, volite crne centre i koji ti omiljeni. Šta kažeš ti, Vate? Šta rekao? Voliš crne centre i koji ti omiljeni, kaže. Čekaj samo za sekundu, šta kažeš ti, Rimu? Ne znam da li odgovorim, a? Slobodno. Nije toliko strašno. A, volim tržne, da. To. A šta si rekao ti, brate moj? Nikola? Pa kao, donirao Stefan to i kaže, Nikola, voliš li tržne centri i koji ti omili? A, ne, nije to taj, brate, Nikola, brate. Ima jedan, brate, poremećeni mentalno što živi u tržnim centrima, ne izbija iz njega. A. Bukvalno ono... Ode tamo i nema ga po mjesec dana i onda dođe kući i... Uje ovo. Zaključaju tržni centar, odu svi, razumiješ, on se sakrije u WC-u. Da. I ostane to, a? I ostaje to, nego ne diraju ga kad je poremeć. Je li ide taj po bazenima možda? Da. Redom. Po banja Rusandama ide. Da ja nisi zreo možda. Atility Trailer, šta je beše... STANI! Jer ne znaš! Bukvalno ne znaš ko te juri. Za litar dizela troši taj kamion. Sigurno. Fala čudovište lutko moje, bato moj. Fala bačo, sad ćemo naspijemo, brate. Te bro. Vajić prca. Jako. Vajić. Nas uništava. A jeste, namastio čovjek rusku igru, namastio... Rešedovima... Sa sajta gdje imaš ukrajinsku i... STANI! Jer ne znaš! Bukvalno ne znaš ko te juri! Nikola, voliš li tržne centri koji ti... Aha, dobro... STANI! Jer ne znaš! Bukvalno ne znaš ko te juri! Stošić uči koliko jedan grafički dizajner ubija brašnu u sredicima koje ga obsedio sa svim društvenim mrežama sa svojim hejtom. Vajić je, vrate... Ne znaš šta bre. Aranđel, južnokorejski makedonaca, primesima Japanca. Nemoj... Pitate Hulk, Giška, Okles i No Lifer. Odakle sam? Okles sam iz Rudopolja. Šta je se broj iz Beograda, odakle sam? Da si rekao, Severni Korejac, primesima Kineza, pa ajde. Da, bolje bi bilo. Osjeća se povređeno kura žmija kad joj... Sklonjaju džubre. Ko Šaira kada je očiste klozeta, tamo se ono... Tamo nije dostigla kritičnu masu govana da možda šprčiti. Evo je druga garaža gotova. O, Bato, legenda od Batele. Abe, Bate, Bebe, Abe. Evo te, ja zakaču i trailer i ovo na kamionu, koliko pojena nosi to. Neću uopšte. Lomci, jedan mora da nam vuče cisternu, zagorivo. Ja ću. Ja sam već pola rezerva stukao s ovim belim. Surduhno što se kaže. Ovo belo čudo što se zadnje otključao, ovo je zver. Troši mnogo. Ni troši goriva, tera. Ja idem do log stationa. Ti si moja divlja zver. Ti si moja divlja zver. Ništa ovako, ljudi. Bukvalno. Uzni si zone si pucke. Znači, jedan nek vuče... Balvan ove u jedan, ti možeš aranžiti kao spošli pušu. Evo ja krenuo po balvane. Kao pošli pušu si isto.
to. Ja ću da vas napajam, brate, ono... Znaš šta je dobro, Mostre? Ovaj beli kamion 8 poena nosi, znači jedan Lamber Mir s jednim kamionom. Pa ne znam, da ne nosim onda ovaj trailer. Ne, ne, moraš 4 na njemu, 4 trailer nosi. Aha. Čekaj, bro, koliko je nosio ono i Maz 543 što sam imao prošli put? Što sam ispustio ono, 5? On nosi 6, ja mislim. 6 nosi i moraš znači još 2, ti ostaje moraš da se vraćaš, ovako je ovaj beli najbolji. Ali bi ga mora da igraš dosta da otključaš beli. Zato si ti prešao, razumiješ. Čekaj, onda hoćeš ti ovako, te bro. Pokušali ekspresa. Svim. Johnny, onda ti ideš, brate, log station. A ti me čekaj kod druge garaže, ili... Tvoje gazirano piće ti je po najdobro za tebe, up. Ili... To je samo da se, brate, skontam nešto. Ovako. Gazoza, definitivno. Aranđele, ti uzimaš log station tu i gdje nosiš onda... U gornji Lamber Mir, ili? Ne, gdje on uzima? Da. On uzima, okay, ako okay. Uzimaš na taj donji, ne možeš da prođeš ovdje. Može, samo ide okolo, brate, oko rampu. Piće od okolo. A ti onda tebro uzimaš log station... Ovaj vamo, da. Levo i nosiš ga gdje, brate? Nosim ga isto, oba su Lamber Mir. Aha, oba su gore, dobro. Hoćeš da čekam, gdje će čekaš? Čekam onda gore vamo sa naftom. Da, čekaj, znači kreni desno, tvoje desno i negdje vamo na pola puta. Ili vidjet ću dok mi ne nestane, vidjet ćemo. Imam još 411 litara od 800, tako da... Okej, okay, hoću da dođem do vrate do vode ovdje negdje, ne? Dokle da im? Pa vidiš ova crta što presjeca put, hoćeš tu da prođeš ili ćeš drugdje? E, može. Tu negdje budi. To će bude taman. Da li ima radio ta vaša makina što šoferirati i da li ima cesarica na radio? Cesarica je jedino na uvce da mi neko svira pored mene. A radio je isključen, nažalost. Pitate, Mosare, Aleksandar Dunčić, koju stolicu ima? Imam, brate, neku, šta je, onaj, nije... Uglavnom gaming je, tako je. Genesis. Oterajte koju turu za Begaljicu, Pekvaru, Askot, Jeremić da vam oteva nešto, nemoj. Jovane Jeremić. Prošli 20 litara je. Znaš koliko mi je drago što je, vrate, što će Begaljica bude poznata po Jovane Jeremić. Tako treba. Uff, ne znam se, šta je bolje. Nekako su se kod stani! Jer ne znaš! Bukvalno ne znaš ko te juri! Po konstrukciji ste baš... Kao paja i jare. To sam že, vato moj uko! Flebri tamo! Ajde, Marcino, koji ti je moj sad? Ako mi se prevrne ovo sranje, jebaću nekome 6 bogova. Imaš, ja mislim, Osare fuel. Nema nigde vamo. Imaš bukvalno ispod mog logs, ali to ti je daleko. Da, ne, evo imam ovdje, brate, imam ovdje pa ću da dođem do tebe. Evo, idem jedan da pomognem rađu. Bukvalno pomoć ovaj... E, sad će... Znači, još ti je rekao, već znam šta će da lupi. Noće da nam jebe majke sam. Ako su mašine žedne da ne bi crkla odžeđi, ja ću da to znam. Ako Moser vozi ovaj crveni traktor, što vozi Angel? Ovo je neki... Sad ću tako da ti kažem. Kako diš, onaj bager kao traktor? Nije, 7429 neki... Maz 8x8. Beli. Novi. Kažite tragička, vidi vam se pička, evo je noć. Naravno. Govno mi se jedno. Ovo je federativna nafta. Pajate i jara. Koja sprečava crkne šožeđi, čekaj ako si... Pare i jaje. Da ti jebam nokto, da ti jebam.
Neću ući, jedi. Pojedi bre, to je tamo. Nego, prolazite vi neki materijal, nešto, ili se samo tako vozikate po blaku? A ovo, samo drva. Drva, drva, jedi. Snow Runner će biti, ovo su samo drva, jebi ga. Snow Runner imaš svašta od materijala, a ovo, brate... Ovde, žali Bože, kakvi kamioni se krše da bi se nosilo drva, jebena. Bukal. A može i Tamić jebeni da potara. Objasnio. Miljane, volim te. Što je rekao? Pita Atanasa je li nacrto brkove gruni stramen. A. Jel vredi kupovati igru? Pa vredi ako ti se sviđa gameplay, naravno. Ovo, kako ne, vrati. Kad me budeš vidio, kad me budeš mostar vidio, vrate, šta teram po zaradi. Znaš šta, ako ne vredi ti je refundaš i to je to. Logično. Braće moja, 25 litara troši pun drva ovaj. Sve, Mosa ne bi trebao da je već penzionisan, sa svojim godinama sad može samo autobus da vozi. Evo te, to ne bi smelo, definitivno. Ovde ti je prosječna starost, uzača visi ono 70 godina. Da. Penzioneri počeli da rade. Da, po gradski. Ono oralno. A ko je lud, brate, da mu neko psuje majku tamo za sitne pare. Bukalno. A koliko platu uzimaju ono, ja nemam kaže, problema. Filip Janković, pozdrav Mostare. Pozdrav Filipe, pa koliko god vrati manje... Kalin je no lifer, pa izjebao sam se nešto. Kaže, jel' prevozite oružje ukradeno iz magacina? Donira Milan Vajić 2 kune. Da, ba. Ne, to je konvalti bile mače. Ta rada taj Jarić i taj Čutura. Aj da. Teku naše šume. Zrađuju pare, a po toga zagađuju čoveku u okolinu. Stefan zna znanje. A sad, Johnny, gdje su ti da prođeš, brate? Češ gornjim putem ili ovom? Izlazim tačno gdje si ti rekao ta strelica gore. Vidiš, jel vidiš moj marker? Vidim gdje si, da. Eh, tu negdje ako hoćeš. Imam još 300 litara. Ma stižeš ti, ba. 300 litara goriva? A krenuo sam sa 700 ili 800. Tu nise guta ovo čudo. Što mi izađi, hoćeš na ovaj gornji put ovamo, skroz gore ovo. Aha. Ajde, tu ću dođi mi. Gde? A poslije idem aranđe, spušao. Pita, azbuka Mosare, gde je Ristić? Ne znam. Otišao drugim 30-60. Otišao nekom da peva cesaricu. Iz Muki, gde si matori? Jel prevozite Bladunja Rusi iz Sankt Peterburga direktno na Dorčal? Stani! Pa... Jer ne znaš! Ne. Bukvalno ne znaš ko te juri. To ti isto kada voziš u grupu Cigane i Jevreja u Austriji. Stani! Jer ne znaš! Vajću, fajl vajće! Bukvalno ne znaš ko te juri. Aleksa Kostić imao bi više nego baba potegne pa se udavi. Fajl vajće, fajl Aleksa, ba to, Muki, desi maturi, evo bre, u traktoru se jebam. Kaže, Veloksa, no lifer, šta to jedeš? Nar, brate, nar. Pa nema, čovjek, brate, zdravo jede samo. Možeš ga obješ šiba, baš ono me napaja me. Napaja te da spavaš 25 sati, a prvi si 24 spavao. Tako. Ko je dečko sa mlečnim brkovima? Pa ja. Šta, ko je dečko sa... Zar me ne prepoznaješ? Viš kako sam prepoznan. Čekaj, za ko je to puto, bre? Ajde bre, poteraj. Ček ja tražim da im. Dobroveče, če. Leko, ko je dečko sa malešnim ili mlečnim? Mlečnim. A, mlečnim. Čekaj da pročitam što... Evo ga, Đenta. Dobroveče, če, šarbežio Mosare, ti treći kako do se zoveš, a boga mi nateš i sve... Evo, ja to spesam za mi. Ovo ko na DM sad kad iskaču on SMS porake dole. Pozdravljam, je. Zato neko najebao u chatu, pošto vidim da je Mija poslala smajli. Peter Ranđe neko najebao u chatu, pošto je poslala smajli.
stvarno ne znam kad je taj smajli onako bio zazelen ili onako smeje se ovako iza nože da čuva. A evo Max, imam disk X, pa sam mislim, imam disk. Hvala baču moj, ali ja nemam čitor za disk, tako da jebi. Posljednji disk koji sam ubacio u komp je bilo 2015. Evo mene još uvek, to jest ne još uvek, nego ni ja ga nisam imao do pre nekog vremena, morao sam da ga vratim. Zbog ovih starijih igrica, što nema nigde da se skine na net. Kaže Filip, naravno, na CD Space sam jel čuvao. Igrao Mad Max, imam disk, pa sam mislio da ti... A, tu sam sad. Čim vidi Smiley, znaš da je nož već duboko u trećoj predkomori donjeg paufleka. U trećoj dimenziji. Ajde bote, tata te, jeva što vi ga vrej uspori kad vučem u titu. Kako se ovo piče izdešava, šta je ovo? Šta je ovo? Jel ima neki stream da neko nije najebao u chatu? To se ja pitam, vidim nešto kilometarske poruke, a mi je šale smajle. Mi je namerao da radi akupunktur lobotomiju. Lobotomiju, breta! Možete li mi raskoš malo? Evo, začu, ček samo da vidim gde je... Evo se li mi moji... Jebote, ja se... Malo da se mi mojiđu s toga, znaš? Haha, a... Ede, samo... Ajde, vidam. Gazdarica je kupila nove lovačke nož na bubanj potuku pa sad ih provala. Kupili smo kombi novi i vodoelektro. Znaš koliko mi ostalo goriva je? Evo, evo, stiže. 180 litara je. Stiže iz federacije. Jebe mi ti kakav traktor. Stane. Kaže ovako, full brate moj. O, brate. Ute, 800 litara gorio tu žbi. Evo, sviram ti je. Da, da, 800 ima, ja sam 200 potrošio mnogo. A djece u Africi... Da, buka. Djece u Africi, ono. Vozimo pedi. Evo, upavim u moravu ako imaju voda. E sad da spošavam tebe, Arhangele, bati mi. Od čega? Pa... E, momci. Ček, pa ti si onda... Čekaj, zar... Jesi ti završio onda kada... Ovaj, bre, Johnny? Čega? Aha, ti sad nosiš tek ovamo, da, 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 okej, okej. Evo ga, jedan je završen ovaj. Sam da im... Ovo, evo ga. Što nisi uzao onaj long onaj, a da opet ne bilo stane. Kad ti brzo... Pitate čovjek, da li bi ponovo igrao Conjuring House ili Outlast? Po koji put sine, brate? Ha! Jokmore. U jednom jednom rečju Mosar igrao sve hororije. Jednako. Oj, jebote... Jedno nekako nije izašla, brate. A, si ono, brate, ovaj autest. Evo ću, idem ja je pojel još jedan ovaj log. Čekaj, koliko si ti donao sad ovdje? 8 komada. I ti završio da s tim? 8 od 8, da, i sad imamo drugi ovaj. A, Ranđeve, koliko ti roši tih logova? U kamionu i u traileru medium nosim. I koliko ima džutove? A da, ima ih 8, da. Da ga jebam, ne znam koliko. Pa ništa, onda vrati, to je to, nema šta. Znači imaš 8 na sebi, 4 na sebi, 4 pozadi. Da. Da, da, neće se prevrne. Ništa onda... Polako, ali sigurno idem da se ne prevrnem, pošto bi jebao nekome sve po spisku. Čekaj, a gde ti ideš onda u... Gde sad ti gore, Brelanđa? A ovaj drugi Lambermill pored vas, sa druge strane. Da, da. A ti si pokupio i sad samo donosiš. Bravo, mačko!
Idem ja ovaj, vam ovaj point daje. Ja ću dođe da te popunim ovaj. Ništa ti ne, ja ću sa cijelim rezervoarom da pređem mapu iz prve. 400 litara sam do sad potrošio sa mnom. Dobar, dobar. Ovaj kamion... Šiba, znam, šiba, ovaj, dobar je, dobar je. Šiba je, stvarno. Ovaj beloruski. Ništa onda, kako se... A kurac ću ja da te popunim rupice kad vrate nemam. Postojiš tema popunjava, te imam i ovdje, evo što si gubim ja. Jebem, ti ispade mi nos kako sam kinuo. Au, na zdravlje, bre. Fal. I nosi slušalice. Nosi slušalice, brate. Imam 60 metara do ovog watch pointa, nekako idem kroz ovu šumetinu. Uzeo sam 6x6, brate. O, ma stižeš ovdje. Jebem ti alergiju i polen i sve što cveta. Sve što cveta, htjelo bi da cveta, neka cveta i treba da cveta. Ne, ali šta je? Hvala, bilo bi še. A čekaj, Arangel, ideš okolo, a? Da, jer je uvijek ovaj put blokiran, to je ona rampa. Aha, e, kuda sam ti ja, sad ideš desno, tako? Da, tu da sam ti ja išao. Sad imao staraš da ga čeka na planu, ne stane gori. Ne, ma ja pokušavam da idem, nego vrate, kako vučem ovu tištenu, tako sam usporio kog ovu. A, dobro, lagano. Ja sam usporen snimak, ali bolje ovo jednom da donesem nego... Što se kaže, bolje kurac u ruci nego golub na granu. Pička. E, ali ovaj beli... Ne, zdravite da si živi srpao. Kako se zove... Vratiti ga u rikvart sjedeno, ima onu oslovinku nazad. Hensel, Hennenshel, ma Hensel bre. Pa šta je japanski, mi smo holandski Ford. Čekaj, mora to ovako da bude. Henkele. A radi jeboga mačak. Ja ide, sagazi ga jebog. Hvala, hvala. Neću da budem ni živ ni zdrav kako me spopala ova alergija. Kako me spopalo, izgleda ste vi pokradeni. Ja, alergiju na lopovluk. To ne idete da pecate, čoveče, kad već imate sloboda dan, nego me uhodite. Nema potreba za pecanje, ako ga Dunav izbaci kod višnjice. E, čekaj da ti popunim rupicu. Ajde, tamo. Nisam stilo, ali mogu je poslučiti. Jebe. Mogu da polim. Nisam stil, ali mogu da posivim. Da te obelim. Dobro. Bolje sisi se u ruci nego nož u leđima. To ti je alergija na Stošića. Pa na njegovo lučenje papir da. Da, i to je. Na kancelarijski materijal sam alergičan i na lučenje pogotovo. Još sam počuo ja na Silent da pucam. TANI! Jebote, lebac. Za brata. O, it's Johnny! Hvala batov! Nisi stilo, ali možeš da procuriš. Hvala it's Johnny, že! Kad će igrao Mad Runner, bate moj? Eto, malo da te da ti doniram, jebiga. Da sunem gorivo malo. Uf! Čekaj da sunem gorivo da mi isteče. Gorivo, ne mogu da se ispišam, jebem ti staros. Kome ne možeš pišaš, bre? Tako? Mora čaj da pije. Šta da radim? A kad se napneš? Kad se napne, moće da mi eksplodira... Ja ne pišam jako kono što sam nekad, kad sam bio mali, onda sam dobacio, brate, preko kadera. Ma kakav... Podbačaj. Gdje sapun, razumeš, stoji ono njegova futrola, ja to zapišam sa drugog kraja.
A sad ne mogu, sad tu gdje šoram, tu pada pod noge. Drše nešto ne vole, mnogo mi je gorka. Gorka sprem života. Ne, ništa ti želo, ništa ti ne vidi, uopšte vraćaš pažnje. A ne, to je bilo kad sam bio mali, bre, to onda... Ja, a sad, ne daj Bože da je sad. Pa sad ne, ne mogu i doći. Pisao u flašu. Škava istiže, a? Šta pa je? Meni je problem što stalno imam nagon za pišanje, ali ne mogu da se ispišam. Stalno prema, to je... prema Jovani Jeremići. Opa. Sad doći proći bez. Još kažu... Ne mogu da imam uvećenu prostatu, izgleda da mogu. Pa čekaj, si to ti dao sam sebi dijagnozu za prostatu ili? Pa naravno. A de, možda... Imaš prostatu uveću, to si ima sad 50 godina, 60. Pa koliko ja imam? Pa to ti imaš 200, ali mislim telo ti nema 200. Mozak je druga stvar. Pa ima kako nema. Ti što znaš li ti kako meni škripe lakti? Pazi, u najgorem slučaju, ali u najgorem slučaju možda imaš neki pesak, nešto. E pa može i da imam. Ali to ti je ono, bukvalno s čajevima. Ne bre, to s čajevima može se reši bro. Pa evo ga, drinkam ovaj uvin. Pa pre prostata, to je moj deda imao uveče prostatu, pa je kateter stavljao, i to je... Ne znam, je li uobičajeno da tri puta u noći ustajem da pišem? Pa ja ustajem isto pišem. Ti pišaš po 10 puta, ja ni jedno. Ček, to je sešti ljudi. Bušan si ko stari oluk. Ja me mam ti. E, to lutko! Ja pa ovdje stao, evo te čekaj, treba... Pravo. Mosare, barate, bit će još donations. Hvala, hvala, ti si, ma, nemoj, ti si nas udostojio svojim prisustvom. Hvali nam Miljković da... A pogledaj su blokirali račun. Ja, mi je sino... Mi je sino što sam napisao... Hvala Miljkoviću! Miljković mi je dvajka, ja donirao. To ti je bolan, a otkud znam? Što kažeš ti? Kako se? Možda i pesak što kaže Mosar. Opa, stižeš, a? Pa. Šećer. To je to, idemo na sljedeću masku. Još malo pelene, pa majke mi. Jo, Mosar, znaš ovu mapu, znaš, što igramo sad. Pujubaću. A dobro, on je prešao, ti si prešao sam. Znaš sam koliko ti je trebalo vremena. Koje godište momak sa mlačnjacima, Bršićima pitam za drugaricu, imaju iste brkove. Pa, 25. godište. Ili u 925. Kaže ti sm da mora više da ga šamaraš, bre. Ja? Da se otpuši prostata. Kaže, Gravedinger, gde je najjači youtuber Balkana? Ovo je bilo lagano. Da, ovo je bilo, brate. Ali ovo je jedna od većih mapa, momci. Pičkali prvu mapu za pola sata. Ne, šivamo, totalno smo, brate, ono, Bog nas dao za kamionđima. Jo, malo spusti kameru, Ranđele, sad jebi ga kad... Ne, ja sam se pustio, pošto mi klizi dupe. Klizi dupe, brate! Da močeš i škripeti lakto i mislim da je vrema da posjeti Šatanosa. Pa bit će. Već sam... Naručio. Tebi je bar blizu, mislim, relativno. Onako. Dobro. Bliže nego... Piše u gusku noću što bi ustajao. Kakvu gusku i lopatu? Paže, bliži si ti Atanasu nego tamo onaj što je 20 km. Nego iz Novog Sada neko. Jel kad masiš brke, umačeš jedan po jedan ili frontalno oba poput dida zveri? U isto vreme. Gle vajća jebem li ti... Da, i prvi, što ima prvu fliperanu u Beogradu, ono. Ajde bre, Mosare! A, ti se pozdjeđim se. Hoćemo li Rocky Hills ili? Pa, a ko je... Redom ajde, The Ridge. Ridge. A, The Ridge. It's Ridge. That's right, it's a Ridge. Oh yeah. Nikola! Ovo, kako ovo stojim? Še stojim? Ovo je bilo dobro. Uj, evo te, pa to je jedan ovaj, a dobro nije. Da li da stavi, četim samo mapu, a da,
Ovo je ona... Ima više puta nego blata. Puta, više puta madreta. Znači, ajde... Koji da stavimo? Stavi... Bem te usta mrtva! Da li da stavimo što nešto si ti vođio sad ovaj traktor, a? Čekaj, ima, šta se ima, ima više puta ili blata? Pa vidiš ovdje na ovoj sličici malo, delo mi da ima više puta. Pa nemoj onda ali to uzmeti, nemoj traktor onda. Daj, daj onda, nešto, a? 6 puta 6 nešto nek, nek stavi. Ja, Jutarže, to je dobro zmuseravanje, još samo kad ime pročitam jogurta, a ne da me natera da se... Ja sam uzmeti, brate, maz 5-4-3, koga je bebe, brate. Još čuva on, oni kamenčići što ispišu još tamo pre kraja prošlog veka. Ah. Ja ću uzmem u story, znaš što ću uzmem, bevati? Mad 5, mad, maz 5, 3, 7. Ček da probam sad, da se ne dizam više što bi rekao deda Tripo kad piše kad hoće. Ajde da ću. Napri se. Spin English. Evo, snimati kako variš nešto. E, uskoro, bate Ljubomire. Dobro pitanje, Lutko. Vrlo uskoro će nešto da se švajsuje, da se vari, da se buši, da se... Kako me loži, to jako me loži, znaš, nekima istorija nešto. Kaže, je Taro kuju Angele, probaj grčki jogurt, dobar je za pesak. Jao, nije sad tu, nije čuo. Jao, jebote. Ko je to rekao, da se... Jotaro kuju. Jotaro, auuu. Jauuu. Znaš što je rekao Jotaro, razio li bo? A dobro, otpaje sam jak. Ovo je grčki jogurt, dobar je za pesak. A dobro, maslinovo ulje od grčkih maslina isto izbacuje iz ovog... Ne, do iz žuči. Da, nema ono žuči. Šta se kada ćeš snimati? Ne, ne, pročito se to. Tako variš nešto, ja obožavam variti. Da, znam da radim stolariju, sve znam što mogu i što ne znam ima da naučim. Totalno sam ono, učebl. Za ovo neko majstorisanje, to tako me loži, joj! Kakav besi bre. Besi je mala maca. Nikad budem otišao u zale da nešto šljakam tamo pa krenem da podjebavam. Grota Dule. Kaže moderator Lone za Angela, kaže kad se brci presijaju od mati srce. Johnny, ne znam, kad bi ti znao koliko su oni bezobrazni. Ma znam. To su, ne, znači bacio neki internet fore. Bukvalno. To je puno zla, to je puno, ja ne znam to kako bi ja to rekao, kako bi nazvao. Bukvalno. Međusobno se kolju, mene i kolju. Da, da. Kolju Stošića, apsolutno. Mesto gledaj, nešto pišu, normalno oni... Da, a sad ko se ne razume, mislim vide to nešto... Nešto ovako konstruktivno, nešto fino napisano. To. Kaže, DSK će neki vlog obilazak Krnjače povedi Jovanketa. Oću, brate. Ima jednog drugara iz Sarajeva. Zove se Vajpa. Ovaj... I sad se dešava da... Ovaj Vajić, znaš, Milan Vajić. Upao mu u magacin i pokrao mu tamo što je našao u garažu. Au. U magacin. Šaj se, ništa, nebitno. Sad otiš se malo predaleko sa pričom. Interno hranjenje igronika, strašno. To sam sad pročito. Radnjak u nula efera. Des, manji nagon za pisanje, treba više da ga razloči. Kaže, doće ti Marko, ti kaže nešto konstruktivno tebi i Veloksi. Teodor me sahranjuje. Teodor me psuje, me vrijeđa, me najstrašnije.
Brate, već još malo i sat vremena kad preprođe. Teđi kod nas mi ugradio nadzorne kamere, pa ona bi prodala bre to i njeni gurbiti bi to poprodavali odmah. Kaže, kad će mačka da strima nešto? sljedeće nedelje, brate, radi se na tom intenzivno, znači da je ono, izdresiram da više strimuje. Jel ti ume onaj drugar iz Leskovca da otpeva nešto osim Cesarice, znam da znaš. Verovatno, ali ovaj, ja bi ga rado poslao da tebi peva na uce ovako. Mislim, čekaj, pa, ono je još nešto peva u pičku. Kaže, jadan u lajfer treba da čeka, kaže. Zašto nema njega da pusti, znaš da igra. Ajde, Ranđele, dolazi ovamo, razvališ mi pičku već. Kaže, Sanja, hoće neko jedan dan da nas prijavi za podvođenje maloletnice. Neće tebe, ti si, Sanja, ti si zaštićena. Nikad se nije desilo da žensko može da siluje muško. Mislim, i da siluje. To je, kao se kaže, to je ono kompliment, to nije silovanje, to je, ne znam, to je blagodarenje. Kaže, Kripto Narangel piša kod tele 5 minuta. Teodor, hoće te otera pre vremenu gob da ti uzme keša da... A to si ti izgleda s njim nešto u talu, da me obaj, onda me otera ti da me saneš. Pogrebno Šomi diskopa Raki Jotaro i Japanac da se obrađuje japanske pesme dok Stošić fura gitaru. Gitaru će da mi fura Ristić. On mi nekako više te tugaljive pesme za sahranu ne, ovaj, ume, znaš da... zato što on ti u jednom i pleh orkestar i ovaj, to je žičani orkestar za tugaljive pesme i narikača, znaš. Pa onda ne mora da svira gitaru, sve dođe i nek peva, brate, to ti već kao narikanje. Dođe. Bog te mazu. Pročitaj od Jotara Kuja, ovaj posljednji sad ole. Jotaro kaže, kad će biti neki kolab ono sa jednim tvojim kolegom, doće neki unboxing komponenti. Uf, što pre. Realno mogo bi. Znači, kad mi svešteno lice kaže blagodarim, to u stvari znači jebo bi te, apsolutno. To se ovdje desilo dok sam se borio sa svojom bešetom. Svašta, ne daj ti Bože, idi tamo pojeći. Mate, bolje što si došao što pre, ne možemo da ti damo više ovo. Ja krenuo je takav seks da cepa ovdje, razumiješ? U svakom... Ne, da damo... Znaš, meni, kakav je seks meni bio? Evo, pročitamo onaj komentar. Da sam ti rekao da probaš grčki jogurt, on je dobar za... Na pešak. Znam, ja sam mu rekao da mi se od toga sere samo kad pročitam, nego... Iju, ne dao ti ga Bog, čekaj, šta mi ovo vremate? Šta je ovo skavange? A nije gongala da je gongala! Ništa, okej. Ovako, ljudi moji dragi, mili, milosni. Pretekoh nekako, znači, mokraća, najcrnija crnja, crna boja, ono, najmoguća. Crna moguća. Još krv da sam imao i to je to. Au, Bog ti ima. Ništa, idemo ovako, Garagije je ovde, a šta je Scavangere, Scavengre, šta je to? Da. Da, to ti ja mislim za drva. Znamo si drkvangele, ma... Ja više nemam kondicije za to. Piše kada je više prazno. Pa dobro, ko će onda nosi u garažu, brate? Ajde, ja ću u garažu bi otvorim. Da, ja ću u garažu, pa imam ovaj. A? Imam ovaj za garažu, ovaj. Pa ja imam za garažu. Ajmo, ajde ti idi na jednu, ja ću na drugu. A gde je druga garaža, brate? Moramo, istražimo mapu. Jedna je vamo desno, a druga je... Gde je druga? Nema druga garaža, jedna je jedina. Jedna. Neki jači antibiotik. Pošto ne vjerujem da bi dali dvije prikolice, znači. Ne, oni daju, brate, koliko god da nas igra, da nije to bitno. Nego ljudi moji... Šta si mi ovaj trailer jebate? Ljudi preslatki, želim nešto da vam kažem ja. Ja ću da odem, znači ja ću odem na garažu. Da ajde, odnesem ajde, ovo. Ajde.
ti otključaj ove crne ove kloake. To. I aranđele ti otključaj kloake. Ili! Lumbermill tu treba donesemo, ali tako? Lumbermill 1, Lumbermill 2, standardno, okej. Okay. Ništa, onda neko neko de u... Šta je bre s Cavangijevra u pičku, Matinovi? Ne znam, ja to gledam. Jao, to je, znaš šta je s Cavangije, ovde nemaš... Tebra, ovde nemaš log kioske. Nego treba kamionom da odeš sad tovarim i da zakačiš... Ja, ako hoćeš. A? Ubacim jedan i tovarim ti u... Da, s Cavangije, brate, treba da otkačiš... Ajde ovako ćemo, brate. Pošto si ti najiskusniji, onda... Kako se zove Nikola, ti uzmi iz Cavagije i nosi u Lumbermill, koji god hoćeš. Znači, aranđele ti otključaj kloake ove dole ovamo, a ja ću da osposobim garažu, eto tako ćemo za sad. Ajde. Aha, ovde mi je, mogu da skinem ovaj. Pošto ako ja budem ovaj iz Cavagije uzao, ima da se prevrnem. Loče, tečno se dosta ljubite, znači, vrat ne počinu da te boljke za nemoće. Šta? Pa ovaj, kako se zove, moram da uzmem s kranom ovaj. Sjetiš li se nekog kad prikolica ti je to. Na dole dok pišaš ne. S Cavagije to ti je prikolica sa drvima, samo treba da je bukvalno da je ono pokupiš me. Živo pa prolazi kroz glavu dok se stagnem da pišem. Da li uzmem ovaj. Onda im. Ja idem u garaž. Do duše, jao, meni treba, čekaj, Aranđele, ništa. Promjena plana, Arkangele. Uzmi ovo isto govno, ne vredi, moramo dva ova, čekaj, vrati se nazad. Uzmi isto ovu kućicu što ja vučem. Bam, i? Uzmi ovo isto ovu kućicu što ja vučem, pa idemo da otključavamo garažu, bret. Pa, čekaj. No. A ujebote, slab sam zgorio u pičku. Ja imam 200 litara i ja. Ali dobro, blizu nam je ovde fuel. Otkači, bok te! Otkači, otkači. Čekaj, beži Johnny, ne mogu prođi. E, ali viš imamo Johnny sa, ova... Johnny sa. Prvna ovaj, kako se zove, viš, za drva. Pa imamo, ali... Ali... Evo se da mi pobego sad, levo. Evo viš. A. Ništa, aj prvo da vrate, ti provali, Johnny, šta je vrate ovo s Cavagije, ja mislim da su to prikolice već spakovane. To su jebade izgleda, definitivno. Da vidimo, ali ja mislim da su, da mora ručno da se tovari sa dizali. Zato što ručno ti je vrate sa log kioska, ako si na to mislim. Ali ovdje ovo nije log kiosk, brate. Ja probat ću ja sa ovim čajem da se ne trujem odmah antibioticima. Samo kad idete po glavnom putu, isključite defog i all wheel manje vam troši. A ide isto bukvalno. Pogotovo ako voziš to grdosiju što troši bogavca. Div Loki all wheels. Mhm. Malo će mu trajati samo do brza, ali jebi ga. Kako kaže Volas i ne veze što troši to država pa će. Ne. Pa to. Da. Znači, ovo je problem da nosi skad je već ga, tako da ovo bi trebalo da je pički dizel. Ne vidim ja šta je. A lepa je mapa, vrati, baš ono, bilo je mi duše. Viš kako sam skontao da je put po mapi, ono, vidi se, znaš. Gledaj, vidi sad, ja bi da ti pomognem, ali ako ukucam na Google crna mokraća, pisaće ne daj ti ga Bože nešto, crna nije, nego najtamno žutije moguće. Sluša, ako kucaš na Google, to ti je rak ili predinfarktno stanje ili... A ja sam gledao simptome, kamena u bubregu i nešto ima, nešto nema sad. To be or not to be. E, znate šta je mjesto Cavagije? Šta? Bukvalno ono što sam rekao, moramo mi da to varimo. Sam nevim, bukvalno... To je ona... Kako se zove to? Paolo kiosk imaš onu prečagu i nema ništa na njoj. Jao, majko mila, jao... I joj znam, ja mislim šta mora se radi, sam nevim. Uff, je li ima neki bagir nešto? Agel, crno ti se piše. Stoj, ne mora bagir, ovdje ima da se uzme, okej, ima skupio. Mislim, piše da je prazno. Ako život od mi je crn, bar spomeni kot nek mi bude bel, ljubim te. Onda ćemo dok, e vidiš, lupam, imaš, s Cavagije piše 3x medium log. Tako da svakako moramo da dolazimo sa ovim, sa dizalicama ovim. Trgni go markero, pička ti materija. Ništa, znači ja dizalicu ću nakačim na ovo, brate, samo sključam u donju garažu. Če sam otišao, mami mi ga, kurvi ne steram, a? Ušta da se ispišem, bok te. Ja sam uzao za medium.
ovaj... Jednom se već pišao, znaš kada će opet, sutra tek. Oj, piša, ovo uzimaju krrrrv. A što su mi... ukrali kamion? Ovo bacan nasestvo kroz prozor. A ubrali je sporo bez ovoga. Pa sam ukrali mašinu! Daj! Mislim da ovdje ima i onaj K700 bager. Ako ima, to je dobro, može dovati više. Pa to, ali ono, pričao sam malo pre. Za ovaj mediju... Da Ranđelovo splovilo luči naftu, davno bi ga već Amerikanci aneksirali, doneli demokratiju. Pa, i to što kažeš. Bar sam za to mirao. Možda pričaš ovaj B66 pored tebe? Hoću. Blizu si njega. Aha, to je K700, hoću, to je bager, jel? Mm-hmm. Evo odmah. Nije bagir, ali da vidimo šta je. Evo za jeste bagir. Vučem na džale! To je to što ćeš. Da, da. 5100. I ujedno ti ovde, brati, maz, ovaj, 535. To, super. Ili 537, šta? 535. Kaže, des, kupujem mlade veš mašine. Otključio sam ti ovaj. Išta ti... Mlade veš mašine. Aha, sad ne znam, brate, da li može svako da uzme po svoj primjerak ovog bagere da tamo nosi ili... Meni je pisalo da si ga otključao za mene. Neću ne imam. E pa ako ja sam onda uzmi, brati, to jest ne ti, nego ti, Johnny, uzmi... Aha. Stavi tamo u... Gdje je ova garaža? Stavi u, brate, tu gdje će torimo. Tu, ili u garažu najbližu, ili ga oteraj to do tu gdje će torimo, tako da kažem. Angele, sastavit ću torik, može. Nisi crkao od pičke, ali si crkao od kamena u kurcu. Nešto tako. Imao bi vaš pojnti kako me nerviraju, je. Jel ti ga džagaju do zore, onako? Unutra, utro bi. Ja ću rađe da onako svake godine prije zore da kačim. Prođe godinu dana, prođe dve, prođe pet, prođe. Jesi ispada uključaš, jesi? Jesu sam. To. Ište, evo sam donao ti Arhangele, sad dođe ovamo. Granit, to je to, potom se obličuj se da se ladiš, to da se ladi, bog te. Kje se oladam jas, nema veze. E, ja ću se uzem 535, brete, maz, brete, unutra, britom! Gde si Arhangele? Piči su i kamiona, tamo mi. Koji pič lezi. Ej, bek, ti stop. Ne znamo šta je ovaj gore. Ne, pa idi tu gdje skrenuo dole. Privelejte, nego, piče. Gledam, više se piše ovi da su unspected, ne znam da li su long ili su medium, long ili medium drva. Okej, okay, fuel station je, brato moj, ovde, sad ću, znaš šta ću ja da uradim sad? Idem, istražim ja ovaj watch point što me nervira vam. Ne vidimo bre mapu. Nego ovaj bager ima već 200 damage-a od 600. Što bi rekli fabrički na ovoj mapi ima. Ako je kamen u bubregu po sredi čušnje ga u slobodu usisivač ima dovoljno jak mlazni pogon da može da ga isisa. Samo kamen. Evo gledajte. Znaš kako, ne bi bilo se sve te... E, Mosare, ovdje ti je blizu. Cool, ovaj fuel station, samo pređi vodu. To je oče ga uzeti cisternu neku. Jebo te garaž više. E, to može, može. Ubač, bio sam ti nenormalno drag. Da li crno močeš i da je kastonoš nekoj horori? Ne. Či bre, ovo garaž ono. Znaš gdje moram, znači vaš point je na brdu, brate. Sam da mi izađe ovaj bagi. Niz u licu pa na brdu gore. Da. Idem sve prvom, brate. Mrtva koskama, mrtva odavne i to. Tu jebem ti, ovo ne može da vuče, bre. Kaže, ćeš snimati one policajce na granici? Onaj, kako se zove, kontraband? Kako ono te? Kontraband, oću. Da, otvori prozor. Ništa, šta, znači, šta si rekao, kiosk, kao kiosk izgledao, jel? Aha, bukvalo... I šta da uzem onda, da uzem long kart ili šta, medium? Ova najbliži do puta ti je za medium, uzmeš najmanji. Znači medium da uzem, jel? Uzmeš medium, da.
Dobro. To ti je, viš da mi je marker. To ti je taj. Jel mi je dosta ovaj log carrier? Da se ne jebem sada. Uzmi medium, brate, log kart. E sad moramo mi da ekspektujemo da vidimo koje koji nosi, znaš. Jer najbolje nam je da uzimamo long drva da što pre završimo marker. Pa da uzem long, evo te noj kamer što ću... A long nigde, još uvek nemam! Zato što... Ti onda uzim medium ako imaš, ja ću long pošto... Evo, medium je ovo na sebi. Za medium nam treba ovaj... Lupam da... Idi po pivu odmah, ma gde ću sad? Treba nam... Mozart ide dva puta i Angel ide dva puta. Ako su medium. A kako se rade ovi skavangi, nisam skontao. Pa imaš, vidiš, moram da ih eksplorujem kao ovaj watch point da bi... Da bi zapotao koliko je, da li su medium ili su long. Epe mi husta. Ajde onda ću da odem, a pišti brate, evo ti, tri puta medium logs. Gore ti je vrate, tri puta medium logs. Šta ima ovde brate? I vidiš ti te tri puta, ono što sam ti pričao na početku. Natovariš ih... Unexplored, ja vrate, unexplored, pičko. Manuelno moraš da ih natovariš i onda stisneš ono V i na tri zelene tačkice i stvoriti se kao 4 poena. Ajde, ja ću odem, brate, da punim ovde nafte. Ajde, ajde, možeš. Dok vi, ti Aranđele, onda možeš ovako, s ti medium, jel? Da. Od Tidnigi do najbližeg, recimo, ovog kur... Čekaj, gde su bre Lambar Milovi u pizdu, mate? Ovo gore. Ovo gore, jedan prvo. Ništa, Aranđele... E, ovdje imamo momci za long. E, evo, ja ću dođi do taj longa. Ne moraš, slušaj. Ošto ja svojim bagerom mogu da zahvatim sve četiri, bolje da ja dođem do puta da ne mučiš tu zver. Pa dođem onda ja, dok li dođem ja onda? Dođi do... Ovako, možda ovdje, a? Viš da mi je... Ne mogu, ne vidim. Hoćeš do ovog asfaltirnog puta dođem negdje? Dođi do... Viš da ovaj sa ovagi od garaže prve... Ovaj 3x medium, ovaj. I ide, vidiš, gde nije istražen, ide malo putić ka njemu. Pored glavnog puta. Uglavnom, gledaš mene na mapi, kako sam okrenut, sa moje... Ajde da kažemo, desne strane. Gde je ovaj 3x medium log. Sa tvoje desne strane, brate, ne vidim, ja piše watch point. Ajde, otvori ti ovaj watch point. Pored watch point. Piše 4 puta short, 4 puta short piše. E, tu sam ja sad. Znači... Dobar, ništa, ajde, otvori taj watch point pa ćemo da... A ovdje nema medium jebate, znači samo short. Hoću da otvorim ja to. Nema short logova. Arangel, brate, ti uzmi ovako te, bra. Čekaj, šta onda Aranđel da radi, brate? Aranđel će da... Neko on ide, da li ide na... Onda im... Da se ovdje dešava, ovdje... Jesi ti uzao K700, brate? Jesam, jesam, vozim ga ja. Znači, imamo ovako, jedan watch point, drugi. Aranđele, ti idi, brate, na ovaj... Watch point... Kroz levo, gore. Ili kako je tebi okolo... Ovo je što je... Ispod mene. E, što je bukvalno, da. Ne vidim gdje si ti samo. Ja prvi idem po gorivo. Vidim da će da nam treba. Aha, ti ideš do fuela, e da, ti Arangele piči tamo, brate. A ja idem na ovaj watch point vam. Znači, ne morate dolaziti, ovo je za short. Ovo su za 3 poena, ništa ovo kod mene ne morate dolaziti. Idemo na medium samo ili na one još veće panjeve. Lalalong. Da bi to odradili što se kaže što pre. Lalalalong, balalalalong. Lalalalong. Šta je bro ovo? Da znate kuda čeram ovaj kasno, brate. Gledaj što je Japonac napravio razvijel je tvoj testament. Da, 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 vidio sam. Ja.
a to vas najviše zanima. Ima ga 70 metara do vas. Kome ostavljam? Tim nalog. Tebi! Kako može mrtav čovjek s onog sveta da nastavi Steam account? E, deda, deda, baš sam. Pomci, sad ću da isti. Lele! E, vidiš, ona je isto tamo prazan. Znači, imamo ovdje samo ovaj za jednu medium prikolicu. Imamo, znači, to je 7 poena, vem. Sad kad Arangel istraži ovo što se dješava. Znači, imamo dva mila, za jedan imamo drva. Sada imamo, moramo nađemo za drugi. Vjerojatno se pojavi kad Arangel ovo istraži. Da, kad ga otkrijemo. Obično bude najudaljenije majku. Onako, slučajno. Ti sam osare, dođi, vidiš da sam ja. Sa medium ovom, kako se zove, prikolicom. Ujelo te meni cijel kamion otišao kurac. Na ovaj, kako se zove, na tri mediumova. Dobro, znači, ja dođu na ovaj asfaltirani put, dobro, ne, doći do tebe, okej, okay, doći do tebe. Možda asfaltiranim putem, ono... Pa dobro, reće, moću smrti bagirom do tava, ja ispati. Dao sam kamion, bačio u reku. A ja ću sa ovim K700 da natovarim ta 3 da ih nosim. Čekaj, rekao si dođem sa mediumom. Da, dođi s mediumom. A ima li gdje log station, šta si rekao? A log station? Long, izvini, long. A long, ne ima. A vamo na mape nema, znaš, moramo izgleda da... Da, nuklearna raketa. Ako nema longa, onda ću ostavim tamo... Gdje peti mater usta? Priđem ja vi medium, da im samo koliki su. Možda su piše medium, a možda su za veću prikolicu. Možda je, ima ova igra kraj, ima. Ima, danas ćemo da dosegnemo do kraja. Hoćemo sve tri mape sad, ili? Da. Pa ako Bog da. Okej, okay. Da, ovdje znači dođi sa medium. Okej, ja sam stavio, znači ovako, cisterna puna. Blej na, pored puta ovdje, ako treba ja ulećem i dovačem, kome treba gorivo. Da, uzimam, znači uzimam, brate, čekaj. Medium, da, kamion. Medium, okej. To ti onaj C65115. C65115, da, okej. Ali dva, jedan ti je za medium, samo vidi koji je za koji. Ja, žlanac, brate moj. Pucaš od kurca večera. Okej, ovo je, brate, ovo je za long, hoću spakujem. Pakuj pizdati. Ovo ću spakujem, znači ovo je iznad je, brate, za medium. Taj za medium nam treba, to. A možeš spakuj ovo, ne možeš? Ne može njega vučeš tako, nego što su ćelave gume na tom kamionu, majku. Veliki problem s ovim jebanim kamionom, brate moj. Brate moj! Je sljedeća stvar. Što ovaj kamion, brate, nema AVD, odnosno nema all wheels drive, odnosno nema pogon na svim točkama. Tako da ću ipak uzem B535 i na njega ću stavim sad ovaj medium. I dolazim s njim. Aha, može. Ne znam šta se ovdje dešava. Kad bi ovo uradio, i onda ovo... Šta ti, da li misliš da je bolje medium log traila ili medium log kart? A da im sad i gledam stream. Vidiš šta je, znači trailer ti je ono prikolica, brate, za... Da vučim ono... Ono prčv... Kako ti vas nisam? Prčvarnica. Ono malo govance. Ta mala, vrati tu malu. To je za medium. Medium log kart. 2 godine za penziju, lele. To je ona mala, što ješte, vidio sam, ona mala prikolista. Okej. Kako se zove? Uzo. Medium log, to. Ja sam ovo zgrabio, ove tri. Zašto te pitam, ne znam da li ima na ovom, brate, se stavi, razumeš, i dve prikolice, znači jednu da vučim, a jednu na kamionu da bleji. Ne može. A mislim da ne može. Kako je Angle, pa... Mislim sad iza toga da nakačeš više u medium, a? Pa to sam teo da vučem dve, razumiješ? Samo vidim da li mogu da ih... A mislim da ne može, a? Ima long carriage. Jel može u carriage da se pakuje drva? Mislim ne može, nije log jebati. Log, ne, jeste, log carriage. To
sam da im gledam stream. I ima, brate, medium... Da, ali on ti je za short, on ti je za short drva. Aha, aha. Vidiš, to je mala prikoličica. Okej, okay, to, ništa, ovako, ova postavka. Uljicu, gura... Da bi stavio, ja mislim, tu malu i još iza produžetak, to je za 6 poena, ali ništa ti ne znači. Volje ovako 4 po 4, da, da te ramo. Mislim, šta ti znači 6 i onda... Moraš dva ti još ostaju poena posle da popuniš opremljenu. Pako ti je bolje. Vem ti granje i šišnike, šta je ovo? Ali što je najgore, mislim da ćemo morati sa svih ovih da ima kao nekoliko kao drva ovih i medium i short, sve ćemo mi to morati da ukomponujemo. A ulebac ti je vem. Da, pošto više sve piše empty, empty. Lepo. Što je, kako možda bude empty? A snaćemo se, snaćemo se. Pa naš malo igra, jebi ga. Ko ne zna, on će dode, vidi da ovaj Lumber Mill skroz vamo. On će ode na ovo ostrvo dole i uvatiti se za onu stvar. Jer će misliti ima nešto, a ne. A čekaj, gde se to vidi? Pa naš. Moguće sam se prevrnuo, jebote, blagi lebac. Hoćeš da se recoverujem ja, jesam, a ne mogu. Jesam na recover. Gdje je ja to forego, zašto se ja prevrnuo, to je pitanje. Kako sam ovo dozvolio je... sebi i takav lupšu da se prevrnuo. I me pada mrak, ok. E, jednem lagano s ovim medium do puta. Pošto ovdje ima blata mnogo. I usko je da ne ideti kamionima. I samo vam pravite natovagim, od da. Moje bolesti ovdje. Opa, log available. Trebuje. Šta position pička ti materina kloštarska bre, nakači mi ovo, jebem li te usta bre. Aha, evo ga. Šta? Imamo sad na ostrovu se pojavilo, gdje imamo za velika drva, imamo dva puta. Long. Da, long log. Čekaj, na kom ostrovu bre? Jedno jedino, ja mislim. Gore ne, tamo. Ima desno. Ima levo, ima desno. Na desnom. Da ne znam kako ti okrenuta mapa. Mapa je okrenuta, brate... Ispod Lumber Mill-a ovog, pravo dole. North je na severu, North je gore, mislim. Ovaj... Znači imaš Lumber, ovaj... Gornji imaš donji Lumber Mill, ispod donjeg ovo ostrvo. Što kako ispod donjeg ostrvo, ljubite, brate. Čekaj, brate, sve, dva Lumber Mill-a su jedan pored drugog ovdje, brate. A dobro, tebi je tako rotirana mapa, sad. Okej, okay, aha, ostro, vidi, dobro. Što dobro, piše, meni tu piše tri puta medium logs. S Cavenge. E, imaš, sad, kako je to tebi? Levo, ja mislim da ti je ostrovo to. Proba, idi desni klik, vuci po mapi. E, jel to da im samo? Da, trebalo bi da je to, sad što si gledao. Da, to ti je vrate medium logs piše, viš da piše medium logs. Meni piše long. Tu na to. Do, ne, a tu gdje si ti sad, znači, piše 4 puta short logs. E, ne, ja sam uzo, ja nosim 3 puta. Znači za medium nosim. Okej, okay, stižem samo da nakačim ovo. I doći do glavnog puta, ovaj, i samo ti parkiraš, ono, ispraviš prikolica, bude ravna, da može da se natovaš. I samo ti spustim iz ove kašike i posjedem ja dalje da vam tovarim. Ne, dobro, idem, evo, konačno kreće u pičku, man. Jebena je mapa, am. Gde si ovaj kad cako, ali me jebe ovaj mrak, brate. Perhan. Znači, bulju mi pomera, brate. Evo, stižem čim pre. Gde si ovaj kad cako? Prevrnu se na pravdi Boga. Boga mi šta te spopadao s novo runner, ovo je ništa. Nije, od ovoga bre. Od košnica do kuca. Jo, ovo je mrkla noć. Sine, noć, da ne može mračnija noć da bude. U prvom licu, u prstenu se nešto bolje vidi ispred. Epe, ti stoku, to bi rekao, dragi crni. Upceta ti je, be.
Pozdrav se kako. Ja se čekam ovdje. Evo idem. Gde me? Mislim, lakše je brže se ide kamion. Da ga ugasim, ja ne trošim gorivo dok ti stigneš. Pusta dizelčina, samo puši. Kada se koga posjeća, mene nekog samo ne znam na koga, za tebi kaže. Ne. Ne znam, neka drogirana mešavina, valjda, Staljine i Ilije Čvorovića. Kaže, Steva Belgrade, za tebe je noć, kaže. Da, da, on vidi da je da. Ne da je noć, mrkla noć. Mrkla noć. Mene. Pet i... Sad će da bude... Reci, laku noć, sestri, i bratu i majci. Što noć dalje? Kaže, pozdra Mostara. Tiuki Maru. Pozdra Mostara. Na Perhan, čekaj. Za Perhan treba ovako da turim ovo. I ovako da mi je polomljeno ovo staklo. Jedno. I čurku onako ispod miške da nosim. Retetiriretetiri. Ti Mute! Pape! Evo, sviram ti. Eto, ja sam ostavio. Sada, da ti to bude pravo. Ona je s pizzama! Moram ubacit mu rikot, sako. Na ljubu moljca, da. Čekaj, moram da podiš. Jeste, bre, jeste, a? Malo, da. Nos dugača kao truba, ljubi vas moljac ljuba. Te se seti ljube moljca, bre, sanja bovat. Pa, a stvarno 3-4 strima za redom. Gledaj, ljubo moljac, ljubo moljac. I meni je bolj dobro jezik jer da provim. Počelo ovo moći, a? Pa. Jer ti vidiš da pomeram ja ovu kašiku? Vidim, samo moraš malo napred, zato što ne znači ovaj posliće mi promašio. Ajde, čekaj, stani. Ajde, malo vrati nazad samo, pravo. Ne može se premota vremena, da, nažalost, ovako u multiplayeru, jebi ga. Da ja spustim, pa poslije ti možeš ono da ispraviš samo prikolicu da bi moglo da ga... Ajde, ispravim, ne možeš pravio da se. Oš još nazad ideš. Ma... Idi malo do ove... to. Ti s meni možeš s hljebom, ne možeš s umurom, mrš mi iz kafane! Stani. Da ba možeš s hljebom. Da ja sad izvučem napred ovaj. Sada imamo samo šta ti kaže, stisni V. Dobro. I jel ti imaju zelene tačke na drvima? Zelene tačke na drvima? Da. Ima bele tačke. Bele. Aha, evo ga, jedna, da. Dva, ja moram da prihvatim, ajde, tri, to, aj sad. Stisni V i jel imaš tri zelene? Ija, dobro. Sam da im. Aaa, evo ga, ujebo lebac. Vido, i tako sam spasio bio dva puta drva. Brate. Dva puta sam drva tako spasio. To ti je znači za medijum, sad teraju bilo koji, sad ne bitko. Okej, idemo. Aaa, lal ti veraj. Evo što kaže, three more logs need to be positioned. Gdje je šta? Da je to sad. Još tri debla moraju biti pozicionirane. Fala, ali čekaj kako. Ja moram do ove garaže da idem ovako. Kako da ih pozicioniram, jebe mi majku onu mrtvu. Nemoj to. Čekaj bre, maturi. Koliko sam ja sad spakao ovdje, brate, ovih medijuma? Ti se pojena, ja mislim. Medijum nosi 4. Jedna prikolista. Aha. Kaže, boća lutko ne daje mi da doniram. Lutko ne daje. Pravo je preko Superchata ako neće Streamlabs.
Ajde bre, katastrofo gadna. Ili daj ti da doniraš, ali ne možeš brate 1 euro. Probao sam ja. Moraš minimum 2. Ne razumijem šta da radim s ovim logovima sad, da ne treba i kran da ih tovarim. Kojim, kojim? Gde si? S Mediumom. Imam punice za Medium, hoću da natovarim Medium, ali... A ne, ali... to ti je za short. Možda dođem, nisam daleko ja. Čekaj. Da će natovarim to. A šta piše Medium jebote? Jel možeš ti, Tebra, jel možeš ti da, ovu cisternu, brate, da, da neko od vas da vozi? Ovo sam parkirao na put. Ja ću, ajde, zato što nešto me... jeben diše. Zato što pitam, ako neko mesto ne govorio da ne moram ja dovozim, da možete vi da je vozite. Ja ću da ja vozim, vi sređujte drvo, nešto ne kontam baš ovo sa skavangima. Hajde. Tek sam da ja ovde. Koje ime sad jebe? Pa sva trojica mora pa kakvi bre to. Al ova noć jebe majku je. Ova noć, ova da. Noć ima čudnu moć. Gde je ta cisterna? Kako se zove taj kamion uopšte? Pozdrave, koliko posto uzime YouTube donacija? Sine, uzme ti... Sve ti uzme. Se uzme, po, mislim, 30%. Za šta pitaš me? Za ovaj super... Za ovo govno super chat ovaj. To sam objašnjavao, bre. 30% ti uzme YouTube i... Bar u mom slučaju mreža uzme još... 15%. I još banke malo tu se oderu... Tako da, da ukupno ja dobijem pola. Od super chata. 50-50. Unload. Ubacio sam četiri, brate. E sad, o, da li ja mogu se vratim s ovim da ti još, brate, da mi natovariš? E, piči vamo za mnom samo. A gde ti ideš sad? Na ovaj... Idem, idem na... E sad, ne znam da li uzmeš za ove velike. Ali idi, idi sa još jednom za medium, zašto imaju ovde usputnije. Imam još jedno medium i posle idem na, posle idem na long. Čekaj, a samo mi reci gde, gde ti je taj medium? Gde, idem na garaža vamo, gde ja idem. Gde si, gde si malo... Dobro, prije, garaža, okej. Okay. E, pored garaže, na ovaj... Salažu. Na ovo ostrovo? Ne, na ostrovo, nego levo od ostrova. Aha, aha. E, tu. Tu, ajde. Te, pa... Jer to meni piše... Gde ti je cisterna, jebote, blagi bog. Čekaš ti? Gde ti je cisterna, bog te mazo? Na putu, brate, je 7310, ovamo. E, gledaj, gledaj gde sam ja sad, gledaj gde sam ja. A znate šta je? Kod ove mape je. To je cisterna, sad ću se vratiti. Šta kažeš ti? Aha. Ovaj, kod ove mape vam je, vidiš, ideš putem, bukvalno dostaješ drva, ono ide brzo kamion, ali da ih natovariš malo zajedano, znaš. I dok skontaš gde su stvarno drva, gde nisu, to malo oduzima vremena. Ali vrati, znaš šta je fora, nije nam isto izgleda. Jer ovde sad, gde si ti malo pre bio, meni piše 4 puta shorts logs. Razumeš? Aha, a tu gde pa, sad... Tako mi izgleda drugačije, znaš. E, pa to je. A tu gde sad ti ideš... Da, da, tebra, da. Tu je... Te ti piše medium, te možda piše long. Ili lupam. Tu piše empty, brate. A, meni piše da ima. Ne, ajde, do, to, ti gde ideš sad, to je medium, ili tako? Da, da, za tu tvoju prikolicu. Okej, okay, okay, ništa, do, sad ću dođi, sad ću za ovo drugo, brate, C6. Ja, znaš šta je dobro, mogu ti pokažem da opet utovarimo dva tvoja mediuma i da pređemo lagano mapu. Pošto ovo je drugi medium koji tovarimo, jer izgleda sva trojica imamo nekome negde piše, nekome negde piše. Aha, može, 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 može. Znaš, lupam sad, ja teram ti i ti tovariš. Može. Dobro mi ne pojavili ovo govno upišano, jebem ti. To sam ja sad skonto da pokazuje svoj trojici različito. Ti, ništa ide. Da, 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 da dođem s ovim kurcem, brate, nego ovo nema sranje. Mater mu jebem, brate, nema 4x4 pogona. E, pa to jeste, ovde ti je malo blato, ali mislim da ćeš moći, samo idi prvom negde da zapne, ako, ako ništa, ovaj, doći ću ja s bagirom na pola puta. Ono, pomalo pre. Doći do puta, bukvalno, još to ovde, mogu da prođem između lagano. A šta je ovo mene prikazali cisternu, jer si ti u njoj ili je nešto ovo nisam malo cisternu. Prslo? Izgleda ti ne može, ali može onda vozi moje kamione, već? Mislim da ne može, sad ne, ne pa znam. Pa to je pa... Zato ne pojavljam da gde ti ta cisterna da im? Pa ovde bre kod put, put, na putu. Dole, mislim na asfaltivnom putu. Medium watch.
sam da vidim. Ok. Joj, hvala pa će da svane, jer dva sata. Al, voštite te kamione ko Bata Živinović, Opela, Skonović, ja inspektore. Toto uz kolo, Miće Nikolića. Fali Suzana Mančić. Oni nam hoće biti neki far kraj. Šta gaš? Kako ti ne daje da oni nam dođe? Hoće ja. Ma dobro bre, neke, mislim, možda... Ima, brate, greške, bre, to u cenu. Gde smešao mi se vrh, kome, sao sam se oznao. Če biti neki Far Cry. Far Cry, brate, nema, prešao sam, možda trojka u stvari bude, ej. Možda bude trojka, ali neće skoro. A inače, Far Cry sve gori i gori, sve buđavi i buđavi, bre. Bukvalno, trojka je najjača, bre. Ovo stalo sve. Ali jeba. Prebaci da ti jebam krv ta kisela! Dobre. Da ti jebam 100 majki mrtvi u 200 mrtvi pički. Da li postoji mogućnost da ti dođeš tim bagerom do mene vamo, pošto ovo... Da ti kupim ja. Mogu. Pošto ovo ide samo po asfaltu i nigde druga kao terenac je, jebem ti što je ovo terenac je. Bukvala. Evo mogu se samo malo da ukvarimo ova drva. Jebam mrtva me. Bicikl nije moj uziga. A ovo si ti pričao brate, ovo što piše jedan. Ti možda... Auuu, brati moj, ljalji. Ti možeš svaku brzinu imaš brate 1, 2, 3, evo te život upiču. Pa da, e, si da na prvoj. Ura, putem, šuo. A prva ti je najsporija kad pomeriš miša, malo samo. Da, le pomože mi ni prva. Jao majku ti jebem kad ovo nema... A da, lave gume, da, ima vezi. Evo stižem ja sad u tebi. Kad ovo, brate, jebote. Ujeboli te, konstruktor i instruktor da te jebu u pičku. Pisto majke. Pa da, pisto na početku. Okej. Ne, ovo je broj... Ne, da tom ga ovdje da spava. Ovo je bio loš potiš što sam se doradio. Ište idem... Čekaj tu. To ću prvo da ga okrenem. Opa. Pa šta ne možeš otiš za banderu, pička li ti, materina, jebem li ti? Opa, sad mi opet se pojavilo, viš, iskoči kad se pojave ovi novi logovi, da im da ima sad. Ima meni negdje blizu, da tovarim ja stavno. Vidi koje ovo smeće jebolite. Kad ovako psuje, delo mi malo na jednog austrijskog slikara. E, najveći je problem što ja imam okolo, a nemam u sredini baš da i on ima, ali dobro. Nerba nisu izbacili škole. A ovo sam se zajebao do koske. Čekaj tu. Čekaj, ja ću se izvučiti s ovim cisternom. Ja. Izvem. Znači, samo sebi bi zgutao kurac sad. Pa šta ste super? Ništa, kaverao sam se u garaži, bez potrebe. Ej, jebki. Brate, zavisi šta voziš, nešto ima servo, nešto nema. To majke. Znači, ovaj... Kako se zove... Ovaj moj K700 nema servo, znači... Ni u pokušaju. Pa. Evo me, Mostar, ja stižem do puta. Ajde, pozicioniraj go kamion, da je go pozicionirana majka ti pravo u pička. Ja moram, brate, izvučem ovo s ovim, ja ne mogu drugačije, brate. Pa mogu i ja s ovim... Nemoj, zato što već nosiš balvane, nemoj da... Klikni, reptilovac! Pa ne, taman sam otežu, znam ti kraj. Znaš kako ide, kud masno banderu. Pita tata nas, jel servo volala? Ako nije servo, pa da je možda... Ko bi mogo da okrene ovo... Ja, tim ja mislim naranđasti mjesto, ono, brzo im se okreću točku. Znači, ono, okrećeš, brate, ono, ovolike točkove u blatu i to
4 komada da ono teraš ručno. To nema, to ne mogu Herkules. Otkaza volan, jare, drž se kume, drž se. No, izvuku sam ovu nesreću. Dokreneš taj veliki da tovarimo ili ćeš? Hoću, sad ću samo da osvalim ovaj cisternu. Aha, cisternu, ajde mi da natankamo goriva. Evo, tu ti, evo sad dokrenemo. Ili idem na benzinsku, a? Ne vrema kao benzinske vrepa, tu sam, nego hoću okrenem ovaj... Da. Ovaj za zbrova. Pa ćemo da natankam. To. E, ili ga ti okreni, ja ću sa druge strane da prođem. Preko puta. Čekam. Ne znam ovog nigde mogu da okrenem, a da se ne prevrne, majke mu ga nabije. Evo vidi ovde, brat. Na fuel station probaj, a? Probaj na fuel station, tu što imaju dva puta. Kao račvaju se. Ja već je gulno... Au, bok te, no. Možeš je da se izlaviš da dole. Ti veruješ da sam ja sad ovde zaglavio krv, ti jebem da ti jebem. Okay, ja veći kurtor od kamiona ovog videa nisam u životu. Znači sad sam uzeo i ide na doboš, ja buvam potuču ga bacam. Ili ću ala to zakačem. Da, evo. Kako je ovo smeće, majko milo, vozi. Ajde, znam malo i ta drveća, možda ideš sad. Gde mogu odbezat, ako nije nasmat, to neće ide uopšte. Stani, sad ću ja malo da... Idi napred još. Vidiš kao ga teram u rike. Idi napred. Da, ovako. I sad ga okači ovamo. Evo ja ću. To. Jes. Ajde sad, ljudi. Kako smeće, majku ti, znači jebote. Cijela gume, da. Zato je bukvalno samo za put. Pa nije što aj što gume bre, nego što te bra... Kad ću u podcast druge dimenzije na Polcike, u koje godište, šestepeo! I upravo si iza gume, nego... Čekaj, jel možeš okrenet? Više prevrtuje, dete ti je... Čekaj, maturi, hoćeš da uđeš ti, brate, ovde u uličicu, odak si izašao? Ne, odavde ću. Daj, može, evo, sad ću ja dođem. Samo ga ti upravi malo. Ali volim ovaj zvuk od ovog, ovaj... Tako, stani. Ćeš još napred ili što? Pa ne, nego moram da mu kašiku uvidim. Da mu ga ubacim. Stani. Sad idemo ovako. Op, ne, di spadne s mamu, ti jebe. Bratite, samo taj jedan, brate. Evo će ovaj. Op, ispred. Ne valja. Ništa, vrati ga samo taj jedan, brate. Da se utepam. Evo će ovaj. I daj taj drugi da ti ga ceptam, to. E, a ovaj ti meni... Aranđel ne psuje ko čiješ psuje ko aranđel, pa... Tako nekako izgleda. Stani sekund. Da vidimo šta se dešava. Stani, aj sad. To i sad pomeri samo kamion da prava nekako da ga uhvati. Ili budi, da. O majke muli ga nabijem. Oće, spava je sa zadnjih, samo cepaj da pređe prikolica. To. E sad moramo da se malo jebentiramo, ali nema vezi. Radimo primu predaju ovih panjeva. Samo da hoće da ga uhvati, a hoće ja mislim da ga uhvati zato što ovaj... Ne bi bilo realno da neće. E, ovako, e sad idemo. To. Ja sam znao bre, ja bi... Jesi još tamo radi? Bravo. I sad zatvorimo. Bravo. A nema, koliko sat ima mora da ga ovako teramo. Iskreno. Op, ne smijem da se mrdnem, ali ni malo, brate, zato što će mi ispati. Ja, eto, nek ti spadne i taj ćemo da... Ne voj da spadne kako već nije spavan, daj ga ovo. Zato što mislim da nećeš moći da... Neće ti dozvoliti kao da, ono, stisneš da... Dobiješ kao 4 poena, da se natovari prikolica. Tako da, slobodno teraj, nek spadne on. Slobodno, taj jedan čas stoji.
Vasko, šta ti natvorite? Evo, ja ću da instaliram cisternu, pošto me ova drva rastiču od kurca. Bolje da vam oko toga pomažem. Dajte. Fuel cistern. Ko? Idemo. Četvorka. Je lupalo među stranicu sam. Jeste. Jestam da ga pustam. Pustam. Nemoj roleplay, ljubim te. Da? Udaj ga cep. E, ajde. Sam sačka, možda neće odmah. Stisni V, e to. E, probaj sad. Hoće li ona zelena? Necijaj, mater mu! Jedno je crveno, jel? Jeste, nabijem ga nakon. Sad ću da ga izbacim. Ma, lagano sam. E, to. E, sad samo ga prihvatim. A što ja majmu nisam lepo, brate? Što si ti mogao, brate? Da sam ja, da ja nisam konj. A to ću sad, ništa. Sad ću da montiram ja dizalicu kod mene, lepo. I ti samo baciš... Nemoj, to ti je zavrzlana, Bože srčko. Pa, bolje je ovako ti još gore, brate. Pogotovo ako ja ne mogu da sednem u taj kamion da natovarim, to je katastrofa. Ne, ti brate staviš pored mene drva. Dobro. Ja samo brate dizalicom utovarim ja kod sebe, razumiješ. Da. Pa, kako ću? Da se ne bi ti jebao... Ja volim ovo da... A, dobro, ako voliš onda dosta. Ako voliš onda, okej. Okay. To. Kaže, Sveti Arhangel Gavrilo. Čubrilo, Stanoelo, Manoelo, nema ništa od toga. E, samo da ga ja pomerim na... Daj malo sad. Da ubrzamo, zato što treba da još jednu mapu da... Ja još ne bi da se vraćamo. Ajde, još malo nazad, slovo. Sve dok ti vučim točkovi na asfaltu, to je dobro. E. Nikola Sakris. Kaže pa... Bre. Pusti. Možda? Da. E, stani, neće spadne govno. Čekaj, moramo. Drž ga. Ajde sad. E, bravo. Daj ga. Daj ga. Acceptam. Idi bilo istisni na njega. To. E, pravaj sada ga. Čekaj, možda ne možeš od mnogo ovog klinca. E, jebem li ga, bre. Prknaš ga, jebem. Ništa, idem ovamo, gdje nosi sad isti ovaj Lumber Undark? Da, nosi u isti, e ja idem sad na logove da pravam da doteram, samo moram prvo goriva da sipam. Idem na fuel station, jer mi je bliže. U sveri dobro, bliže ti je nego da te jare pila. A 90 metara, znaš, da je daleko, pa idem. Sad ću ja da dogradim, bre, za ne daj Bože lepi ovu dizalicu da se ne bi jebao kao Mad Majmu. Samo vidi imali, pošto ne znam. Možda ima, ali... Proveri. Ma na ovom nema, ako jebem ću ostavim ovdje. Sad ću ja se prospem odgovarno. Znači sad uzmi, sad nam treba za long. Idem ja po long. Hoću za long. I to ću long da stavim, brate, na ovu... To zove... Zašto, ništa ne... U stvari imam gore, bre, sad ću uzim ovaj gore, vidim kakav je. Ako ovaj gore opet nema pogona, sva četiri nabijem, da ću uzim nešto od moje. Ja, vidiš, na primjer, u Snow Runneru mi se sviđa što bukvalno ti dodaješ i AVD i zadnje prednje lupke i gume i sve. Tamo možeš da buđiš svaki kamion. Ja, da otključaš to sve da nabuđiš, ali opet je bolje. Da. Pa kao možda staviš boju, pa kao ne znam, nije sad. Zanimljiva igrica. E, dok si ti igrao si Snow Runneru? Pa jesam igrao, onda znaš. Dok si ga dotirao? Dotero sam ga, pa ono, ne znam šta znam, sad možda na 40-50%. Zašto ti imaš tamo ono standardno, što se kaže, to ti je tajmur, najdalje mislim da je. Jo, imaš, sad ću ti reći. A sad imaš, brate, DLC-eve još 15 mapa. Imaš, no, 5 ili 10 mapa ukupno. 4 ili 5 imaš početnih. I bez DLC-eva, a ovo sa DLC-ima ima oko 10 možda, tako? DLC-ima više mi se dio, bar 15. A i to, da kažemo 10 je mnogo, a zovem se 15. Pazi, imaš sad year 4, znači četvrta godina. Da. Znači to ti je ono sezona, ne znam ni ja koja, vrate, 12. E, a vidjet ćete sljedeća mapa je bog za ovu mapu. A čekaj, ali imaš ti DLC-eve ili šta si uzao? Ma ja skinu, ali ja kad skidam ja to ono, bilo tad je bilo tek ono, one year pass. Aha,
Znaš, one, a imaš one year, jel? Pošto imam ja one year. Pa imao sam, znaš. Ta, to je bio skinuto, ali mogu lagano da kupim, ono, nije... A, pa to, znači, piratske si, piratske je bila. Da, da, ali uglavnom znam šta se radi u igri. Dobro. Možemo i to i, kako se zove, neki tako da, dalje neki. To možemo da cepamo i, pazi, probao sam. Pazi, kad meni komp gura Red Dead 2 na medium high u 70 frame-ova. Tako da, ako Red Dead gura, testirao ja snov rane, ja mislim da sam na high igrao, ono, sve na high. Da, može da se to rada, lepo je optimizovan snov rane. To. Pa ja ono volim, čim vidim Nvidia update, odmah ga skidaj. Pošto je naš, da. Nvidia na grafu. SnowRunner mi je, vratite, bio prva igra koju sam radio u 4K, prvi stream u 4K što sam u 60 FPS. Treba streamati u 40K, bre. A? U 4K, treba streamati u 40K, u 4K. I to mi je, vratite, ono ostalo u lepom sećanju kad sam bio prepoznat. A... Sam više ne mogu da pokrenem igru, vrate, u... Dobra, ide, mogu u SnowRunner, nego nova igra. E, tebi je glavni PC, koja ti je grafa njemu? 2080. Dobra. Još gura i ona, brate. Ma gura, što... Mislim, osjeća se zamor, brate, ali... Da, da. Samo ono, kao kad bi otero negde na... Da ti replaceuju pastu na njoj i... Ma jok, nije zbog toga, nego je... To mogu ja da radim, nešto. Nego je fora što, brate... Nove igre koje izlaze... Vidi ovo, otkud ovo ovdje... Da, da, nemaju podršku, da. Nemaju podršku, namjerno neće daju, razumeš, da bi ti morao kupiš nove grafičke. Ja zamisliti... Kaže, on se rade peškir oko vrata, kaže Jovan Pavlov. Biće, vate, u SnowRunneru, ljubite. Hvala, premi peškir dobar, znaš kakvih misija ima, bože sad. Evo, ja sad bukvalno, ja mislim da s tim kamionom ne bi mogao dođeš vamo da ja idem. Jer jednim točkom, s dva točka gazim vodu, s dva točka gazim pesak. Čovjek, kamion mi, džara mi, kurčinu mi džara celu, razumeš? Do zore mi ga, ono, uf, potapa mi ga. Jebem li ti, mamu, ti jebem, sad sam uzeo smeće, više neću u životu. Samo da unloadujem ovo i to pod uslovom se ne prevrnem. Govno ono jebote. Ovaj bager dobar, samo što su mu velike i široke gume, zato on ide. I zašto je 4x4. Ja, kako smo svi ko ovo šaltanje brzine, sve vreme šaltam brzine, ne šalta ga on. Recover i goni se u pizdo, mate, te ne vidim više, jebote! Ko te napravi, majke, ti ga spali, ne vidim šta ovaj... Aj, ti isti kurac, neću njivo da... Gde mi je ovaj, bre moj? Šta si rekao sad, long da uzmem, ili? Long, aha. Gde od Aranđel otišao vata krivine na poslu? Možda ga je protjeralo. Protjeralo ga od blata. Jes. Neću ne vidim koliko mi imam još. Sad cepao World of WoW, ne, nisam. Mislim, bukvalno nisam nikad ni ušao. Nit me radi. Ti, da? Pa, te vozi. Šta je ovo jega? Da znam koja je dubina ovdje, da im zovem vagerom, ne? Šta kažeš? Ujebo. Joj, kako me to ne vide. A ono što nisi posljednji ove zombije mogla. Mamin ga ja steram. Joj, koliki su ovi lodu, bre. Long koji nisi. Sad sam pravo na tovarima. Ja nemam, brate, sad... Jo, majko, šta kaži ti ribo? Gde si, Barbara Lutko? Brate moj. Gde mi je ovaj, bre, šta je ovo sad u kurac? Jo, šta je ovo, majko? Šta je K700? Aha, okej. K700 je ovaj što vozim ja. Jo. Umalo da prospem sok, jebeno li ti... Jel ti treba gorivo, vrati? Sad sam stipao na netronika, imam 270 litara. Potrošio sam 70.
tako da ne treba imati. Teller bre, pička li ti mat. Pa ko je čio sa cisterna ovdje, brate? Peta koja je pored njega. A možda Arangelo, da. Pošto ja mislim rekao da da se oni razume koji o kojoj je napravljeno. Ništa rađe, ti si sad zadužen za novo otišao sere. Mogu. To je to, ja sam upatio ga lod. Tako. To. Ja cepam ovaj. Šta je bro? Na tebi. Na putu. Reaper. Jel vodiš onaj C nešto? Maz 543, samo da uzmem 9 ova dizelica. Jebem joj! 100 majki joj sad jebao ja u pičku da jebem. Čekaj mi, gdje si ti sad otiš? Joj, ti si... pa da. Aha, okej. Ti si tu, jel? Da, ti ješ moći putem, mislim da ovog drugog da dođeš, može, ali morao bi se okolo da ideš, ne znam sad da te učem s ovim sve uda po ovim putevima. Ne broj, zašto imam ovaj jak kamion, mogu s njim. Sada ga vidim gdje sam ga spakovao, mater mu ga nabijem. Okay. E pa je sad, imam jednu pretpostavku, pošto su mi se pojavile, viš pored mene ovaj savađ, ovaj levo od mene. Dobro. E, piše mi da su se pojavili shorts, logs. A shorts nose 3 poena, sada ako ovi nose 6, ovi long, i 3 to je 9, a nama treba 8, tako da uspjet ćemo ovi. Čekaj, sad treba long, jel tako? Imam ideju, da. Imam ovo ideju, je bila borba za život. Gde si, brate, Angele? Evo, do sad sam vodio bitku u WC-u. Ti pitaju gde si otišao? Mi smo nešto rekli sad, ne znam. Volo si! Volo si, brat, tavariš! Čekaj, tebi su se pojavili sad long, ovo što si rekao, imaš još i shortsove. Imam short, da, znači long sam uzao sad, to je 6 bodova i treba nam još 2, a shortsi nose 3. Dobro, onda Aranđele, jel možeš ti uzmeš neki od ovih kamiona, viš da sam ja ovdje u gradu ovdje? Da, što je short, uzmi neki. E, uzmi neki od ovih kamionđova i kameruj se u garažu i nakači mu za shorts, ovaj kurac, ono, pošli onu prikolicu. Bez ovog da vučeš, samo onu prikolicu obično. Ovo je žuti. E, ali pazite, ja ove shorts mogu da doteram do Lumbermilla i samo mu tovarim kamion i on odmah istovari. Ma neka, mi ćemo malo da se zezam. E, viš ovo C6, šta, viš gde sam ja razdjel? Da. Jel ima u toj ulici iza mene, znači iz koje izlazim? Ima jedan žut, dva žuta kamiona ima. Žuta? Žuta. Inače, momci, ako niste znali, ako vam trni prst od W, stisneš R i desni klik. Ništa ne pomeraš i pusti da bude. Oj, ogora, ja, to uvežbano oko mene. Uzmi, brate, taj neki, idi samo recover u garažu i u garaži namesti, ovaj, kako se zove, short. Short, da. Znači, to ti ona prikolica na njemu, solo. Short log trailer, da. E, to. I onda idi ovamo da idem ja, tam, pa mi vrati tamo gdje sam sada pošla. Sad će biti dobro, sama se ne prelazi. Kupit ću ti, najveće ću ti kupiti, majku ti jebem. Nikad raka na ženama štedeo nije. Znači se osjećam se ovako kao neka fizikalija, neki... Jesi se lišao ko nilski konjangela, a jesam, nego ono što sam cijel papir potrošio nizašte jer još imam materijala da se... To mora se operati. Koga mi je mom, da se ja priše, da. Da se zaglavim, ali... Ko šiptari što peru dupe, tušem. Nemoj, ja nemoj zaglaviš tu bih te, pa ja perem tušim. A nisam še. Ne, mora. Dobro, ako zagusti mnogo, a ne sad, oni za svaku sitnicu. Evo. Gdje si ti? Si zaglavio? Nisam, brate, ali sad ćemo da vidimo. Da ga ne prevrne samo i jedem ti long majku u piču. Znači... Drži mi 80% na jednoj strani, uvaćao sam na sredini, a 80% je... Gdje ideš ti dole, ljubite, brate? Pa idem, vraćam se, znaš. Zašto? Vraćam se samo na onaj put. Pa jesi ti uzeo, ti nosiš sad balonove tamo. A čekaj, ti možeš tu, jel? Pa gledaj gdje sam ja došao, kod tebe. Pozdrav Pitulića. Tek sad ću okrenut. Hajde, gdje ti... Čekaj, ja ti lakše se vraćaš ili ti lakše ovamo? Isti kurac, ja sam i gori dole, a? Pa da se vratim. Ej. Je, nemoj se prevrneš sad, molim. Nemoj ljubim te sad, obesit ću se ako se sad...
Jebe mi ova voda ovdje. Ja s ovim mogu da idem i po... gdje hoćeš i po... Zatrpane cijevi. Edo, toliko nije. To je to. Znači ljudi sad samo kad bi vidjeli ovo što ja radim sad. Pa idu spati tovariš i udaću streamu, udaću raboti s guzovikami. Spasivo tovariš! Spasivo brat. Joj, jedva izađa. Stižem osare, stižem brate moj. Evo mlaga, ono ovdje doću. A gledaj kako su mi spala drva, vidiš? Znao sam ne spezno skašnike brate. Evo sad ću ja, brate, da... Samo reci kako hoćeš da se ja namestim. Evo, čekaj, stani. Ne možete. Stani tu negde, zato moram da ih hitputim, da ih uhvatim na srednju, ne mogu da ih podignem ako vidiš. Ajde, namesti kako ti je lakše da pa ću ja onda da... Idi još nazad pa ću ja se podvučem, brate. Aha, ne, moraš da imati... A ne moraš, znaš, moram preko hitputim da podignem. Okej. Kurac ti spušim. Ovo je bre kamion, a ne ono sranje... Bukvalno. Jebem ti, sad imaš samo dva sad tu. Ba da, zato je long, znači short treba 4 komada, za medium 3 i za ova 2, znači. To plantiš neće? Da bi kao... Probaj. ...pravila na gomila. Probaj. Sad idem ovako. Udašao ga. Evo pađi, lagano da mogu da zahvatim, malo ga odaj. Što ja, ne znam što je. Lagano samo. E, bem ti grankite da ti jebam. I kad ubacim ovo da menjam brzine, hoću rikvart, a držim S, a S mi je kočnica. E, tako. Rađo, tebi gleda svi sfinkteri, što su sfinkteri, evo. Pitaj Boga, vrati, ko će popamtiti iza zemlječki? E, čekaj, zaglavio sam za točak jutra. Što se gleda? Nisu ove ukućene, sad nešto učalo. Ili ga uvuci, taj klinac. Češ napred i nazad, evo. E, tako budi, tako budi. Vidiš, da bi možda prođe kasika ova. Ladno sam se zaglavio... To? Za granu mrtvu. A ovaj kamion nema ni diferencijal, ni sve točkove da uključiš. E, sad ga je ponivali. Znači da ovdje ima, brate, double gameplay, ali bi ovo bio pičo se. Kako bi se obesio sad za... za nešto. Da, možda prelaziš preko ove prve ovo. Mogu. Ne sekiraj se. Vem ti stoku. Šta gaš li me? Malo ću da najašim na kamion, ali ovaj... Ajde. Viš kada ti metala kafu jednu, vrati, jebi. Uši. Noće. Sam vidim što zvišava ovde. Pa ne ide, pa. Ne mora ovu veliku, plavu mašu. Jel prešao? Jedan jeste, drugi brat, nije. E, oba su prošli, okej. Kako sam ga na foru. Možda i tu ima malo te švalerske brste. Sam da vidim, moram ovako. Nisam siguran za zadnji kraj, brate. To je to, dobro. Ček sekund, stani. Hoće tako? Aha, nije. Mi će ih snowrunner redom. Okej, ovako ćemo, stani. Čekaj, stani da podignem. Jel mogu ja, brate, da ih saguram odavde, maturi? Idimo nazad, brate. Odakle blato na plaži, bre? Napred je nazad, napred, a? Pa, da, to je malo jebano, ne sve što je napred, što je nazad. E, pazi, ja bi ovo morao duvati na sredini, opet sam se sjebao, stani. Mnogo sam uhvatio na ovoj strani. Jel mogu ja ga poguram jebati? Ne moraš, stani, sad ću ja to brzo. Jebem li mu mamicu. Ajde bre, više! Ovako negdje ovdje. Kako si Arhangel? Pa... grozno. Vrlo opušten je. Stani! Jer ne znaš! Bukvalno ne znaš ko te juri. P6 ili R6. Pa ja, Jare i sinovi opet voze. Flibrijahu! Pa Jare i sinovi, fala bačov! Donirao, a? Jel ovo je treći... Johnny Sakri se. Evo ja se ispišam. Kaži, ja sad kad pomislim na tvoj slučaj, sad si meni šora. Isto, hvala, isto. Ispišaj se i za mene jednom, pošto ja... Hoću. E, Mosare. Odaj ga dok je dan sad, a? Kaži. Ovaj... Sad ću da imamo kakva je situacija. Nalo da ja dostanem na bregu, a ti da ga priteraš, a? Čekaš?
ali ostanem ovdje na ovom bregu više, pošto je podignuto malo. Može, može, evo ti, to je to, to je to. Čekaj, stani, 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 stani. Ima malo naprijed, da, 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 da. Da promaš kabinu, vidi još. Dobar. To ovaj, stare. Spušće. Samo da vidim, moram ovako. Jer kad pustim, ne znam šta će da se... Odakle izlazi ovo blato i suve trave? Sad spusti samo, nagni kašak mi se. Unaprijed. Tako, i ovo ovako. Naredna posjeta WC-u će biti kobna za Aranđela. Pa, to. Možda će mi biti zadnje sranje u životu. Spalo ovo sad. Šta je vres? Je spalo? Jes, zatvori čeljusti, zatvori čeljusti. Sad ga digni, sad ga digni. Zabagovala mamu moj jeven. Dobro, ajde sad prvo pustiš. Čekaj, čekaj. Ovako, opa. Opa, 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 opa. Ne to, ne to. Da, evo me, brate, stvarno idu na kurac mi ovaj deo ide. Okay. E, stani. Vidiš, nije zaprla za... E, to. Aj, probaj, nema veze. Nego možda ubagovalo tako. E. Yes. Yes. To jebem ga. O, jer je pisalo. Idi, a? Jer pisalo što ti na streamu je. Čivokozih se ovdje jeba. Jel da ti donesem tamo ovaj upišani kamion i dalje? Nemo koliko je pojena. Jel vodiš čisteru, šta voziš? A ovaj šor, ovaj žuti kamion sa šor trailerom, što si mi rekao. E, to sad, ti vidi sa njim sad kako će, ajdemo. A jebem ti više o blato mrtvo. Koji je drugi, brati lam... Aha, ovaj ovdje. E, sad sve, ima još 11 litara goriva, dobro imaće. Lagano, e. Debra, sad sve pa ono, na drugi onaj. Sad ti short na Tori na Ranđela. Oću. Sad nevim koliko si poena dobio na ovaj. Pomeri se, jebem li ti seme u pičku ja. Shortove, brate, moraš da odneseš do njega, zato što on vozi ono sranje, ne možeš da priđe. Dobro, short, to lagano na... Znači, u travi zaglavim jebeno ja, ne... E, ovako, da imamo desu. A da, short odmah iza mene, super. Evo, e, Ranđela, nemoj ti još te da si odiš sa asfalta, brate. Da, to sam i ja rekao. Ajde u kurac! Čekaj, vrate, prvo te zakačim da ti izvučam odatle. Ti sad ne možeš se pomiriš uopšte, pretpostavljam, evo. Mogu, ali usporen snimam. Nemoj uopšte, nemoj da se ništa da te brine, jer od ovog placa brine. Idem samo do veća dva minuta. Jel možeš se prikačiš, brate, Aranđele, na moj zadnji, brate, onaj... Evo, prihvati me. Mogu. E, sad što ti izvučim do druma i nemoj da dođeš uopšte... Ajde. Dva na asfalta, on će da dođe do tebe. I upali svetlo. Ali ja tebe vučem uopšte. Da. Što bi volko bro, ovo se oteglo o sebe. Ne znam. Sad sam se ja ispišao dobro posle sve onog pričanja opišaju. Ako valja se. Ne se mučite ko ja... Jel možda te zakačim za prednji kraj, brate? Evo, kurče. Ček da se okrenem. Ajde sad. Čekaj, još se nisam... Skrasio. Evo da ga okrenem napred, jebem u sto. Kako bre, ne vidim tvoje svetlo, brate, uopšte. Ne znam, to nešto igra tako... Da radiš, svet sa tijevem. Okrenuli ga. Ne, znači... Rećeš ti da se okreneš, nego ovo da okrenem ja. Ajde, za sve li da vinč kukam, ajde. To je toliko teško da se okrene ovo, ajde idi u kurac. Za šta sam te nakačio sad? Za ovo sa strane, može i tako je bolje. Evo ti, gdje si? Stigo sam, viš sam dobro. Čekaj, sad bar možeš naprednje, izokrenuo sam. Okej. Ajde. Tere. Šta mu ga radite, vaj? Ma izlačni ga odavde, pošto uzmano sranje od kamiona,
Pa za gleda, ništa. Ti te šortove donesi do njega, on će biti na drumu, brate. To, jesmo sve otključali ovo ostalo. Da, da, da. Kaj si ga ti zao? O, gospodine... Miševski. Ko je to? Drugi iz razreda. O, Miševski, pozdrav, čau! A teka, Angele, de, šta učiš? A, elektrotehničku školu, jebala mi ona sve po spisku. To je moj ćale završio, brate. Jel se... Ali ne bavi, ne bavi se time. Pa, naravno. Baš me čudi. Si zašao? Na drugu. Jes, brate. E, sad ću da te otkači, ti čekaj sad, neka čekaj tu da dođe. A znaš šta bi ti mogo dok on rađe tamo tovari? E, ja vidiš gde je tvoja cisterna vam u garage, brate? Da. Je li ona napunjena makar? Jeste? A ne mogu. E, onda idi, brate, okolo, ka... Ka ovome, ka, brate, on kao zove, Niđi, brate. E, znači, možda ideš okolo do Niđe, znači, pored vode, i da ga, brate, da ga, ono, ispuniš celog, brate. A, pa... vamo, gde si mi izvlačio iz ovih govana. Jeste, da sam se cijedi. Ajde. To je zove Dame, Dame se, to je ime. Da, da. Pozvat Dame! Dame ima prednost. Šta nisi? Uvati mi ta drva, jeleni. Vrčem dugme na dole! Sad imamo sveće ovako, mada. Vidi. Žoro, gde si, Žoro, vi ste podrojali, ljubite, brat. Acko 95, pozdrav Acko, vrato. Ne mogu reći ovim kamionima baš... Pitulitulić, gdje si Pitulitiće? Šećere će re. Opa. Znači, Jarani, kako ste, pozdrav za druga Angela, Ubo Makenoć, pozdrav. A čeka, Angel ide vamo. A da nas usterao od trofeja, ide da spava. Ne, ne, slušaj, znači Angel je krenuo vrati cisternom da te, da te dopuni ovo dole. A ti, ovaj, kreni ka njemu, gde je ovaj njegov kamion ovdje? Ostao sad, da ga vidiš. A jeli, otkud on ide u ovuda? Šta? Angel. Iza. A čekaj, nisi, ja mislim putem ćeš da dođeš ku Mosar. Ma kakvi put, znaš koliko treba izokolo, da ovako preko plaže samo... A prazan ide. Za tebe ću se stvorim. Čekaj, Vranđe, šta ti voziš sad? Cisternu. Dobro, dobro. A gdje ti ovaj kamion što je bio ovamo što sam ti izvlačio? Če da vidim koji je... Ostao je na putu, samo da vidim koji je model. Okej, neka ga na putu, ne veze. Ovako, Niđo, on će dođe, brate, tebi sleđa sad, brate, da te napuni gorivom. Zato ide pored plaže. Ovaj C6500 koji je, ne vidim. Do, ništa, kreni ti onda ka njemu ako stigneš, stigneš. Ako ne, a ti piči cisternu, slobodno. Aranđe. Ranđer, ajde da učimo kineski zajedno neki rapidni kurs odgovorna. Pa... Ne znam, ja jedino kineski znam pesmu o Mao Tse-tungu, drugo ništa. Ja sam u udruženju za očuvanje lika i dela Mao Tse-tunga. Gusevice ti jedan mena. Da. Kisha kaya popio hoto tunge Shinzo zi haya tsu Mao Tse-tunge. Mauce tanke. Znači da krenim ja ka tebi ili ka njemu, a? Ti kreni, vrate, ka ovom... Ka njemu. Sad čekaj ili... ti tu, gde si zapravo? Pošto ja pa, imam još 190 litara, ja mogu da dođem bukvalno do... Sad čekaj ti tu, gde si, evo stiže on do tebe, vrate. Aha. Stiže on do tebe, tako je. Ima voda. E. I on onda će da te, vrate, ono što se kaže da te, vrate, napuni. I onda to, ti to. Ideš i onda će se premestiti on u ovaj kamion na put, onaj krš što je ostao. Pazi, i onda ti tamo njemu daš. A ja ću ga čekam ovo da ga povučem, pošto 100% neće moći sam da dođe do ovdje. Da, jer nema svuda put. Ne možeš gore, ja mislim, ne možeš da moraš dole plažom. Da te ne spuče, prevrnut ćeš tako. Jugli ga djedo, a ti ideš s tim. Ejmo sam gori, ali nisi moral dobro. Eka bre, malo da. To je... Nešto da napravim, jeboli me, blagi... Znaš kuda je on Mosar sad svišao, brate? Doktor! Ima njegov gameplay, brate, ovo je bilo za tuđenje. Šta te muči? Čekaj, kako se puni sad, evo te, šta se...
To se stisne. Imaš na V, na V. To je ušte nemoj da razmišljaš u tom pracu, uvijek će ti ispadne V, QL, cistern. To ih tisneš na mene, da me napuniš. Naravno, to... To neće, jebem li ti... Ajde! Neće, a? Ne. Nema veze, nema veze. Imam goliva, bre. Koji kurac? Tako bre, neće bre, jebem u leba, bre. Majke mi ovog... ovog... Šta neće, napuni? Neće, ej. Pa kaže da siska napila, ali neće. Aj, siska na mene. Pa na tebe, na koga drugo? To se desio snow runneru, znači ne mogu, neće... Jo, juče šta je bilo? Da, znači što se desio. Ne znam zašto, i to samo u online govnetu, kada igraš single player, brate. Vem u sunce. Ništa, ne mora, e. Ništa, onda rađe da premesti se tamo ovaj kamion na putu, što da ti ostane. Mhm. I sad ti onda sipaj tamo... ...shortove. Koliko ima posle ovog stranja još ovih mapa, brkavi? Još jedna. Još jedna. I posle idu American DLC, ćemo to sledeći. No, nemoj. Ili nećemo. Dosta mi je... I tu rakaj. Demokratije. Znači, posle ovo ide još jedna i to je završen, što se mene tiče, završen je, brate, Mad Runner. Da, Mad Runner, da. Američke DLC-eve... Ne znam, brate. Ne znam, razmišljam još. Ali od Tarog nešta kaže, ko je to mi izbacio kesicu čipsa s ruku i rekao, ide gaz! Kaže, nisi išao na pumpu, jel moguće da nemaš goriva u cisternu? Ne. Ima, brate. Jel puna? Koliko ima? Da! Otku znam, 500 li je pisalo šta je. E, pa onda je zabagovalo, da, nešto. Jebem ti propas. Evo ja sam stigao do ovog, jel ovo, da ovo je taj, ja mislim, short. Evo sam. Kršotija božija. Jel se prebaći ovaj? Ti pitopa da prospem. Gde treba, ovo je lumber mill kod Mosara? Aha, samo da ovaj... Ovo drvo zaobiđem u širokom luku, ako je nekako mogu. No ja ni drva ne zaobilazim, vidiš šta sam uradio na plaži. E, idi malo napred. Evo, čak. To. Dobar. Otkud tebe da se setim? Otkud to kad nisam hteo? 500 je tvoje gorivo za kamion. Ne, moj kamion ima 800 taj. A u cisterni je bilo 500, a to što nije htjelo da prebaci ni od mojeg, ni od cisterne, jebemo mater. Sad je ovako sad. Sad stisneš V i na svaki stisneš posebno da ja prihvatim. To, stani. Ajde sljedeći. To, ajde sljedeći. To. I četvrti. Ne, to je. Imaš još jedan. Čekaj, ne, aha. E, to. E, i sad ideš V i stisneš na njih. V... Na jedan, e, to je to. Tepaj. Ajde. Mosare, brate, stiže kod tebe. Sad lijepo delaš slovske, ne treba ti vremena prevedeš. To bi rekli, brzom pošto. Ovaj mrak... Kad spizdim, nema vremena ni za... Sad će da stane baš... Za prevođenje, niš za što. Kad dođeš, baš će da stane. Jebote... Ali mi Mosar stao da na sred puta... ...ko baba ljuta. Ajde, povuci i potegni. Aj ti vuci. Ne tako. Samo čekaj. Da ne prevrnem ovo govno pa da želudac da mi se prevrne, razumeš? Dobro.
Aj polako. Vem ti ovo granje na putu i ovaj krš od kamiona. Kako ideš? Evo, mora me vuče ovo govno, ne bi moglo ovde. Pa šta? A ja sad to stao ovde, dobro nešto ne. Malo sam se tu izjebao, ali dobro. Sreća da imamo stručnjaka, pa... Nećemo se zagovnamo toliko. Unloadaj. Uff! Edo pičko, return to meni, aukurac. Prešao sam 8 km, jebao mater. 8 km za 2 sata, sad je ovako, single player. Još jedna mapa. Još jedna mapa. Rocky Hills. Rocky... Rocky Hills, že? 1, 2 ili 3? Rocky 4. Daj Rocky Hillže. Rocky, raščisti! O, Stošić je, nauči ga. Deluge, Daluka. Da. Johnny, jesi tu? To će sad da nam treba, jebem ti. O, Johnny. Tu sam. Tu sam, nego mi buraze nešto pitao, ali... Au, brate, jebote. Nemo, nešto od prije... Joj, šta sad treba da se krši? Ja, momci, znate što nema treba, izbacite ove, sad, ovako. Dajte neki savjet za kamion, mada... Savjet za kamion je ovaj, gledaj sad. Samo posmatraj sad, sami sekund. Ovaj? Kako biš da ja vidim koji? Pa ne, jer ti se menja ovdje. Ne. Ne, svako posebno. Uzmeš naranđasti C65-111. Dobro. Ovaj što ima kramponke. Da. Onda umjesto gore ovih... Uzmete, sad ću vam reći. Samo spoznajem, imao se dead training, da malo pređem na spavanje, sutra se radi. Uzmi C255. Ajde, vaće, Fanteće, ljubite, vrati. Nemoj da uzimam, ovaj bro nema pogon, to ti ovaj što se zaglavljivo, brate, ovaj CS 665-111. To ste ovi, brate, bez... Od dve zvezdice, ovo. Jedino ako hoće ovaj dole C4310, brate. Od tih C. Ne, od tih. Od ovih kamaza, brate, 4310. Pa žave kada ovaj balans, brate. Da, ili naravnosti, mislim, slični su. Tri zvezdice su oba, tako da... Ne, ovdje što zvezdice, ti kažem da jedino ova ima pogon na svim točkovima, ova dva nemaju, brate. C65115 nema i C65111 nema pogon na svim točkovima, samo C4310 ima. Da, onda taj ću umjesto ovoga. Taj i ovaj B66. I to je to. Ajde. Može li? Zato što mislim da na mapu još dobijamo sad, ne znam ko je, ali... A vidiš ovdje samo watch pointe izgleda imamo. I sad fazom cijela mapa watch pointe. Da, pa to je fora. Znam jedno ko može dati savjet, ali za gajdanje muscle karova. Pa ne, dobro, ne, za muscle može, za masne kare ne može. Aha, imamo može. Jedan lambar milo, okej. Ja sam uzavio te brzije, lepije. Nismo se zajebali što smo uzeli ovaj kamion. Ništa, ej. E, pazi ovako, ja vodim sad, može. Ej. Hoćemo da menjamo kamione ako smo se sjebali. E, pa te znam, ne, samo... Akvapovi. Repair i to. Okej, ništa, cepaj za mnom. Ajde. Jelo bojica. E, neće da mi se pomerali grici, samo to. Če ti izvuče? Evo. Ne, neće napred. Nešto do servera me jebe. Jebe mu mater, ja.
U napred neće. Da prava na promjeni kamion. Uopšte. Ovaj, ali ovaj ne može da ide ni primožu. Ili na sovi. Ne. A da prava restartujemo. Opet sebe. Ebe mu sto majke leboj. To. Jebi ga kad neće, neće majke. Šta previdi? Čekaj, otkud vama ovi beli kamioni? A, pa dobro. A oni uzu taj samo, okej, okej. Ništa invite. Ako uđete u 3. april, znači da ste dva dana igrali igricu, ih. Mi smo 6 igrali, ako je tako. Evo sad opet ko traje zabrati stani, ajde. Brzo ćemo. Ovaj. B. Jelaj, be, be, be. To. Eto. Vod start. Šta je ovo bre u pičku? Ne, sam... on je promenio mapu. To je to sad, sad ne. Ma jebem ti, zaboravim da promenim. Još bi počelo govno si šor. E. Na, na veze. Iz koji grad je Aranđel? Iz Šavnika. To je to, jasno, redi. Daj ti moćaš li sad jebem li ti... A ovdje nešto kod dograde ti je bilo zaglavilo. E, sad ga pali na double vs kad doće. Eto, e, tračke na ovu sad ovaj. Ajde. Ja sam upalio samo deep lock nazad, da mi vuču zadnji prst. Pošto mislim dobar je put, viš kako ide. Dobro. Mislim da može čak i bez deep locka ide. Pituliću, čovjek nema vremena od učenja, jebalo ga učenje. Idete li može, a? Ide. Majke mi, ovo delo je lakše nego ona prošla mapa. Pa, ili pa, samo pa, delo je? Imamo jedan number mini, vidjet ćemo kuda će nas odvesti ovaj. E, čekaj, stani da koči. Da vidim samo. Ovdje. Ajmo. Oh, oh. E, ovo je sad i ti nemoguća misla. A što ne bi svi vrati otišli na wake pointe do otvora? Pa... A ko zna kakav je put? Ajde, idemo zajedno do ovog. A, pa će onda se raštrkamo, može. To je to. Ajmo uda. E, ja imam sistem, ne sam imao li gori ga u njoj. U, imam 800 litara ako vam treba. Ima, ima. Mašala. A, dobro, ovo je put. Koliko? 260? Znači, slušaj, rokni ga na re u prvu i što ti je kočim, samo ti je gas. A ne ono kad te automati ti sisaš, što on te vraća nazad. To uredio je, brate, ve. Brate, gdje ti je ovaj? E, aha, ovdje, amatori, ok. Ja ovdje krenuo da ga drgam. Prvu sporiju koristim, ostara, da se ne prevrne. Mnogo, mnogo brzo ideš. A ne bi trebalo mater mu jebem ove... Ne bre, gdje bi se s ovim prevrnio? Ovo je maz. Ovo je mas. Rade maz. Tuga se masti kičmo. Morate malim autićima da terate drva. Ne može se daje, mislim, a? Može, a? Može. Ne, neće valjda je. Boga mi ja se bori. Može, ovo ima 6 brzina. Te mi puca, bravo. Mas. E, ovako. Ja predlažem da ja idem dole, a vi otvarite ove gornje. Ne, samo. U stvari ne, ko ima, brate, cisternu od vas? Imam ja. Idi ti onda, jer dole ti je ovdje, brate, full station, vidiš. Da, ali pazi, puna je, ja mislim. Da, puna je. Dobro, onda ne možeš. Onda ću ja, brate, dole... Znaš gdje ću ja? Ja idem... Možeš ti na watch point? Ovaj vam, svi ćemo na watch point, brate. Slušaj, evo ovako, mogu da kažem dole? Aj. Ja ću ova dva dole, brate, watch pointa, viš. Znači dole, kod, skroz dole. Fuela. Je, kod Lumbermilla, brate. Kod Fuela, Lumbermilla. Ti ideš, brate, skroz levo, jer ti si iskusniji. Znači imaš dva watch pointa, ovo skroz levo uz mapu, razumeš?
A Aranđel neki jedan je kod turi ovaj najbliži ovaj watch point, što ti je tu Aranđel je. Da, da, da. E, da se ne bi... Ajde Aranđel, idi ti odmah desno taj da ja vidim put kuda mogu. Idemo ovuda ovako. Da se ne bi namučio. Da se niste retiš. Ide. Mora, piše da mora nazad. Ali ne znam, neki put je treba. Šta kažu u komentari? Gdje si lajkar, ljubim te u jajca okorela. Evo te moje, jebam se sa ovim vozilima. Pazite, bit ću ovdje sjebam. Ovdje se polako spušta je. Tamo bati prvo i gdje te potera, gdje te ponese samo srdrži. Gdje te tera, brita? Ma da pazi, kad ubaciš još spori u prvu poču. Ne, to me zajebalo jednom i od tad ne čačkam. Pa, ono, mislim ja ono imam iskustva pa me boli uvijek. A ja veze ne. A treba da, bas treba da cacka se. Ne, da cacka. Dobro reče svima prisutnima, Zobara. Zobara, gdje si Zobara? Morate s konjima da derete, da. Pa s konjima bi lakše i prešćao, magare da imamo. Da, da, da. Magare, vrate, ide gde hoće. E da ima, ja sam sišao ovdje. Čekaj, ovo je ovdje sabotaž da se navučeš i da padneš. Eee, imam log kart ovdje. Aha, to je za auto, ništa. Prosto. Da, pa to je neko napisao samo autićima malim možda izgleda da se nosi. Pa koliko sam video, ima semi-trailer vamo, ima... Ja ovom kurcu govnjivom nemam da popravim kamion do kraja. Jebem li ti mamu među jaja? E, zamisli da samo moramo jebote ovu sa autima. Pa izgleda da jeste što je najveće. Jebali bi se ko majmuni, sa ne. Ne. Ma jok. Jesi otkrio, jesi. Jesi. To doktore, e idem ja na ova dva sad. Ti se vrati tamo ka... Vidiš da je gore, gde su semi-trailers. Proz. Da. E, idi ti polako tamo. Da mi se dešava van. Mislim, ja imam cisternu... Puši mi kurčinu, bre! Šta je? Jebem li ti mamu, maminu, pičku da ti jebem? Smrdljivu, sad bi polupao nešto, jebo te kamion da te jebo, beloruski. Demidž ovoga je mnogo. Bote, Lukašenko te jebo. Ja sam, 281 sam udario. Ja sam, brate, ugasio, evo, zapalio sam. On ga zizno u te, tole. Još to, nakon što ga popravim 65 puta, pizdali ti materina gadna ona jebote kamion da te jebote. Ja sam u nivu što udario. Jebe ti seme. Ja svakom se zapletim na maslačak da se zapletim, on je vrate propun. Kaže, krisko gorite. Evo iskrši se. Ja bez veze. Teraj, teraj govno, teraj jebote. Tihanovska jakučka. Ne. Opa, ričao se, vidimo šta ima. Ričao sam da ne kažem kurčinu. Evo sam Chevrolet napalmo preko ribice. Komunik že. Evo, ej, imam autić ovdje već, super. Šta je scout trailer? Šta radim s njima? To ti ja mislim imaš kao ove klinice, za popravku i to ovo. Mislim, vidi se da nije za drva prikolica. Pa ima i za drva, nosi dva poena. Ja ću ovaj watch point ovdje da otkrijem da ne bi pičku polomio bez veze. Malo pre sam sreo prikolicu za kamionet. Ima da popravim ovu mrciju. Mama ne se krši usta tebam! 200 damage-a brate ne osjeti. Pa to je, ja se lupi, 280 sam napravio. Evo te s čim? Kamenje je, na kamenje. A nije bilo nikakvo kamenje jade sam prošao. Iz 280 ja sam spičio ovo sranje napravio 500 do kraja ono maksimum. A pazi, jedino Angela ako igraš na lov onda nekad desi da se ne pojavi kamena da ga ima. Nije na lov, sve mi maksimalno. Bemo materija. Onda ne znaš šta je on moglo majko mi. Onda je igrice kurvinske. Da, onda nas igra sabotira da ne pređemo. Sabotaž. Evo te cisterna ovdje. Možete da ima dosta ti prikolica sa popravkom. Zato što će ovaj jebemo majku. Vidim. Jebe majku pičku ja. Opa, ja stižem kao neku civilizaciju ovdje.
A ovdje je jedina civilizacija kamenja koja te sabotira. Evo ja watch point ovaj istražujem i otkrio sam, opa... Opet 5 damage ustate vam na što? Mosare, oni su dali na ovoj mapi nama kamion, evo sad sam ga otključao, koji su mu ćelave svih 6 guma. E, to mi treba. Ne. To sreća, pa sam uzelo... E, ali pazi, ova ima za popravku izgleda mnogo, sam da im. A ima, ovdje vrata stane. Ima 1200 toga i goriva ima 600 i nešto litara. Tako da ću popravim, hajde moju sad što sam. A ovdje puta nigde. Moram da ga približim, ali. Evo puta vidjelo nije od tebe. Ovo je gore od Međeđa. Ću ti bar da platim. Boga me... Biće skoro propast sveta, neko ja, pada nije reći, šteta. Ne ide loš ovaj kamion. Pelat. Ljudi, pa ovo nije tako loš. Da, samo sad kad se skrcam ja sa ovo... Sa Međeđe ovdje... Kuda ja sad mogu? Ja mogu. Opravit ću kurčinu svoju. Poleka, poleka, ne forsiraj! Vidi, 36 majki da ti jebam u 36 damage, pička ti mani. Možeš im osarenti tu brdo, jest, a? Može, može. Ja sam ne znam da li idem sa... Sunce ti nebesko. ...autom. Da, da je, moramo sa scoutom, zato što imamo jedan Lambermin, tači. Sve ove male prikolice moramo... Jebem u 100 majki. Vidim kako mi džaga već ovaj level. Ima jedan gara. Evo ti ovdje vrate ovaj... Ovdje ima ja, i gorivo i muda i marjano. Ja mislim da tu Tokyo ima garaž. Tokyo Balkan Edition. Ima garaž gdje Mostar ide na Warpoint na 100%. Ovdje ti Lambermin. Da, da, ali iznad gore znaš. Nego se ne vidi dok ne otkriješ. Sad ću. Znaš to, jer ima ovdje prikolica, gledam na mapi sad što nosi... Imaju dvije prikolice i nose po jedan garage point. A za garažu treba 4 poena. Znači imaju još dvije prikolice. Negde na mapi. Evo Lelek ide mene. A što je majmur ne uzeo onaj auto, brate, lagani. Je, da otvaram ovo, nego sam uzeo najteži moguće. Blata nema, da. Blata nema. Tako da ne bi za... Da ti jebam 50 damage na što udri! A momci, ja mislim da je nama pametno sad da... Uzeo sam tehnodrom od kamiona, razumiješ, da se provlači kroz iglene uši. Da. Mislim da nam je pametno sad da ja zakačem tu malu za garažu i da teram da ključavamo garažu, to će nam jako... Da si našao te garažu. Ključe je bolja. Tu će biti nede te watch point, samo čekam da otkriješ. Čekaj, samo se od ove jelke kurčeve novogodišće da se vrate sklonim jebate. To. Ne možeš brate, ne možeš se vjerojatno što se zaglavio na... U stranu jelku, ja se zagravim u blato. Gledam. Nego se zagravim na kurčevo, jebem li ti drvo. Pazi, jebo te Krismas te jebo, da te Krismas jebo. Tako kad te zagravi drvo, samo ono sa strane zakači i onda vuci. Da izvuče taj zadnji deo što je zapeo za... Hoće pogotovo da zapne ono do log klinca, onaj... To drži drva. Evo, došao do lok kartova. Da vidim dok ste još. Malje bi Davis bio da, razgranatirao kupon. Vidiš, to su te dve male po dva boda noste. Znači to je 4 i još ove dve male. Vamo, jedna je ovde, kod Kill Station, a druga je vamo, kod mene 10. I to je 8 bodova. Toliko nam i treba. Sam nekada dobro ti ovaj point. Ne vidim ovaj... E, bar mapu sad... Nema garaža, brete, ovdje garaža nije, kako se ja razumijem garažu. Super. Znači, garaža nema nigde, brete, gdje su ti garaža? Bolje što nema, čuči. Pa, bolje što nema, ali kako ćemo nosimo, brete? Ja imam 390 damage od 600. A moramo tako da uzme ovaj auto i s autom ne vredi. E sad, pazi ovako. Dobro što ovi auto, all wheel drive i deep lock. Šta je landed log kart? E, loaded, pa da, to su tipo dva poena. Napunjen. Napunjeni sa logovima, ali to, taj će ja idem, ovaj ovdje odmah. Dobro. Šta je utility semi trail, aha dobro, to je gorivo. Imaš jedan skroz gore, vidiš gdje ovaj GMC što sam otkrio. E, tu gdje si sad. Pa taj nod vozi, brate, cisternu. Da, ali vidiš desno na mapi gore još. Ovo je skroz gore, dva pointa što ima. Da, vidiš gdje je ta prikolica mala.
Pa do, a koliko je ovaj ovdje što ti imaš? Isto dva. Ovaj isto dva, da. Svaka je po dva, ali zato što je za auto, znaš. Ne može auto više da vuče. Ne znam jel da onim kurcem zakačim vinč na, na onu prikolici da dovedem do, to, ajde, bliže auto, do ovog kamiončića. Znači ovo ne možeš brate kamionom da se vozi. Jelat? Ko je? Da, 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 ne može. E sad pazi. A da, dobro, ajde ići onda autom, šta brate, evo. Aj bravo. Možem autom. Auto da, da, mora, mora. Tako, jel imate auto, ljudi? Imam, ja uzim Chevrolet upišan. Da, imam ovaj plavi, brate, Chevrolet. Al dobro, ja ide, ide. Ja sam uzao Pins Gower, ono čisto je usralo. Samo ti, Angele, pazi na ovo kamenje, jer ovo je opet auto, ima da lomi točkove ko ništa. Jebem u sto majki. Baciš u prvu plus i samo gas. Nije ni mnogo brzo, nije mnogo sporo. Upizdali ti materina, jebem li te umenjač, te jebem! Da te umenjač jebo ja! Čekaj, ja da se ali, sad refilom, jer što da... E, ali oni stave ovu prikolicu, brate, na... najgoru moguću vodu i blatu. A za auto prikolicu. Što najjače, mislim da sad ja kad uzme ovo imaće, može još neko da uzme. Prosto mislim da su... Dobro, ovako, ajde se rasporedimo, brate, ko će onda koje da nosi ove kurce, zato što ja idem onda ovamo gore. Da, ti si bijeg upao. Ja idem skroz gore, levo, brate, da uzmem... Da, od onog kamiona, levo. Jeste. Ili kakvog turminskog kamenja sa krivena. Šta je, bro? Šta je ovo, jebote, s tim te jebo da te jebo? Ja. Ovako ljudi, ja uzimam gornji ovaj loaded log Andrake. Znači gore levo ima jedan, dole desno ima dva. Nek ti Aranđe uzmi, idi po jedna, da uzmeš jedan od ova dole desno. Ja, ovaj. Dole, da, da, evo, izvini, sad sam brate, došao. Ne znam šta pričam. Jel imaš Anđele ti tu prikoliku punu? Da, da. E, super, e, pa Mosare. Šta? Treba će nam, vidiš. Ja sam uzao prikolicu i vidim crnu prikolicu, znači može i onda zakači. To je super, ako na jedno mjesto mogu, mogu dve. Znaš, i onda ti treću, to je šest bodova, onda nam još dva fale samo. Da, da, možda može i on tu, ali dobro, najazi, nek on dotera od dalje tačke, pa će lako doći do te tu. Do koje? Realno. Ovdje gdje smo mi, vidiš. Jel imaš ti tu na mapi? Ja, da, vidim gdje ste vi. Jel imaš na mapi ti tu? Ovu prikolicu. Pa na... Šta piše tu, brate, loaded log kart? Da, piše dva points, imam ja, da. E, super. Ouu, super. Znači ti dotjeraj samo tu jednu udaljenu i to je to, dođeš po ovu ovde i prešli smo. Uš. Pa to je šest, brate. To je šest. Aha, jednu odavde, okej, okay, okej, okay, sve, da, razumijem, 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 razumijem. I vratiš se ovdje. Mozak mi malo slabije radi, brate, od ovog vlata, ali dobro. Ma, negano. E sad, pazi ovako, prati me. Ova, samo idemo. Evo vidim, da, da, vidio sam put, mnogo je fin. Mnogo je fin i zajeban. Asfaltiran, fino kamenjem onako da iskršiš i da istreseš kamen iz bubrega tamo. Čuti kad je samo 4x4 ovaj kamion zajebi sve. Kamionet ovaj. Ubaci ga u prvu samo i gas, da se ne prevrne. Ne, neće se prevrne. Upa, ovaj putić ide kao okolo nešto, a? Da. Ali idemo putićem, bre, nećemo se zajebavati. Jebao materijan cijelih 10 litara goriva, sve te jebalo pičko. U šta? U ovom Pins Gaveru. Ajde bre, pizdati materina, jebalo te drvo bre! U što bi sve šume posekao da nema ni jedno drvo na svetu, majku ti jebem pičko. Aj, ti ideš gore, a u kamionu imaš gore... Imaš dva kamiona, imaš i fuel i... Da, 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 fuel, idem po fuel. Spare parts, najde manje više. Pa ako razbiješ negdje uz put. Mislim, već se krenuo sam sa pola da sjebam. On se u prvoj bučio ovdje. Polako, ali sigurno, da. Da su pune bočve. A meni miri šlepa sve vreme ovdje. Tako da idi okolo ti tu, da. Da, da. U, jesu jebo mater. Kako me, brat, to je bočve podiše, bre, jebo mater. Nosio sam dve bočve u GP-ku, nisam mi dao da su pune, bre. Sad ću tamo... Da, imaš i ti ovaj... Angela, da znaš, na V. Aleksandar Mladenović, hvala što mi reči, što me podsjeti, brate. Šta imam? Imaš, ja mislim, malo goriva u... Ljudi, pripremite se na... Pripremite se sada vrištanje narednih jedno... pola sata. E, da imam samo... Šta je ovo sad? Ijoj, connecting to Steam. Šta je, bro? Nešto je... Je ladno opet Steam pukao? Ne, a veze, bar je me sačuvalo od ovde.
Ma dobro, pa ovo se čuva na svaki nama, korak. Da, isto je. Opet je Steam puko! Jo, majku vam jebem Američku. Čekaj, jel danas utorak? Ne. Jest. Ne znam. Treba. Opet ga čiste! Stani! Mislim, prošlo je 12. Jer ne znaš! Treba. Bukvalno ne znaš ko ti uđe. Evo ga Miljković, bro. Hvala Miljkoviću! Stani! Jer ne znaš! Hvala Miljkoviću! Bukvalno ne znaš ko te juri. Jebem ti Steam ubogi u pol. Stani! Jer ne znaš! Hvala Miljkoviću! Bukvalno ne znaš ko te juri. I šta sad treba radi, izađem šta? A moramo cancel, da. Ma džaba kad Steam ne radi, kurate. Hvala Miljkoviću! Dok ne proradi jedno pola sata taman. Možda mi ga napuši se kurca i Steam i do Steama. Ne, ne, morat će završiti ovo drugi dan, brzi. Da, nema šanse, otkud znam kad će ovo da oprave. A dobro, sreda pre 7 minuta je bila. Jebem ti utorak i... A mislim znači, da... Znači, ništa sa Steama utorak je bilo. Jebem. Misliš da ne možemo sad da restartujemo Steama, a? Eto, vidiš zašto više gotim Epic od Steama. Ma i on ima svoje pisare. Buga. Ima ti isti kurac. Pa da se igra skida osim... Šta si ovo bre... Šta je zabagovalo sad ovo? Ja sam šatovo Steam i ulazim opet. Evo ga radi. Jebem mu 100 levova u pičke. Čekaj da pišem u sreće. Ne radi brate, samo vi uđite u igru. Anyway. Ali totalno gasi Steam, totalno ono... Dole na nustralicu. Majko mila brate. Da bi se opet iznova učito i upalio. Dajmo šta kaže sad. Play. Jebem ti, u community content stoji neko ovaj vozi u Mad Runneru BMW kockicu. Evo ga, meni radi sad. Ajde, učitaj se, smeće američko. Mrtvo, jebem ti, troboga, ti jebem u pičku. Ti jebem majku žalosnu pičku da ti jebem. Miljković legenda, kaže. Čekaj sekund, sad mi zabolo i ovo, brate, ne izlazi, brate. Čega, čet? Ti mater, ti jebem, da, brate. Ajde, da vas... Stani! Vajpam. Jer ne znaš, bukvalno ne znaš ko ti... A Miljkoviću! Kaže, Mark, Miljković zabagovalo je, šta je zabagovalo? Stani! Evo, radi se. Jer ne znaš! A Miljkoviću! Ne znaš ko ti juri. I pazi što moram da se vratim u main menu da bi mi se pojavilo... Jer ne znaš, bukvalno ne znaš ko te juri. Stani! O, Miljkoviću, desi, bukvalno ne znaš ko te juri. E, ali dobro si stavio ovaj sound, da te malo prepadne, pa onda se zahvali. Možda igra traže friške drajere. Ajde smeće, jebe mi ti mamu. Jebe mu seme, mrtvo. Jel možeš me igrati još? Ja ne mogu kad kliknem continue game. Evo ga, continue last game, sam name. Creating lobby, game starting, evo ga. I meni game starting, ali... Evo ga. Da ne kažem šta... Game server connection failed. Jebe mi ti seme, stop. Invite to play. Mamu ti jebam usrani Steam, kurac. Invite sam te, brojnaj se. Čekaj. Te bilo zvedam, stira kažeš this profile is private, bre. Šta je bre? Šta je popucalo ovo sve, krv te je. Kaže da je kao sevalo progres i stvarno... Da, i meni je sevalo, samo što je game server connection failed. Meni oči nego, ne znam što sad... Ubrim ti stara, evo u pupičke, alt F4, pička ti materina, usta. Čekaj. Reku i vajtu da ozbrat. Jesam, stani, aj opet ću, stani. Continue last game. Game starting, ali što najgore neće mi ubaći onaj, mislim ne može da mi ubaci. Nego malo da ubaci u igru, znaš. Drugi put, brate. Ljudi, hvala mi na gledanju, pošto je Steam smeće. Govno... Govno skapano. Jes, ček samo da prebaci na tebe da ljudi vidi kako ti to kažeš. U punom kao. Pošto je Steam smeće ono... Stani! Urušeno raspalo, razumeš? Jer ne znaš! Bukvalno ne znaš! Hvala Miljkoviću!
Nastavit ćemo ovo, brate, sutra, ne znam, preko što... Stani! Hajkoću! Jer ne znaš, bukvalno ne znaš ko te juri. A lada kurca da se iznapušavaju, materijal. Hvala Mikoviću, bačo moj, lepoto moja. I kao se kaže, refulatoru mojih rezervara. Pa se napravamo opet. Ajde, probaj. Okay. Šta se tebi dešava, ovaj... Ništa, brate, meni se dešava da me niko zove. Mene učitalo. Jel ti učitalo? Da. Ajde, ovajte. Ajde, probaj. Čekaj. Evo, piše Rocky Hill One Player. Da li si to ti? Kaže Milan, sad čekaj da si... Čekam, sad čekaj. Ljubim ti s tim ubogi! A šta, ne da ti kad invajtaš ili? Ma, baguje im ovaj meni, pička i materna, evo ga, invajto play. Meni radi sve dobro. Fukli da bog da. Pa gde si invajto, ja ne vidim, gde, a gledi šta se meni desi kad stisnem alt i tab, šta je ovo, shift i tab. Ja kliknem shift i tab i ovo mi trepće na svakih 5 sekundi strelica, ne mogu ništa da stisnem. Dobro, a pogledaj šta je kod mene, ljubite, brate. Šta je ovo? A, ne, stisni, shift tab. A da im, samo da, pošto kasnim, ali. Dobro. Ideš dole na čoveka, na dva čoveka dole skroz. Da, otvoriš ono četvrto od pozadije. S desna, da. Da. Skroz dole četvrto s desna. Dva čoveka što imaš slike. Govno mi se ladna, sad prijedoše odmah, sad ovog momenta hoću. Ajde, zovim. Nisi stao? Dva čoveka, dobro, dva čoveka, šta sad? E, stisneš jednom ili dva put i tu su ti ono kao ajde, online. Zovim, ajde. Konektim to gdje, jebem li ti krva u nedelju sve to u pičku da ti jebem. E, pa ti meni invajtaj preko, kad uđiš. Zato ti šteka Steam, vrate, Stalin. Pa on ima Stalinovu profilnu, ja ličim na Stalina, svi onako ličimo na Stalina, pa im smetamo izgleda. Svakog utorka nam uvaljaju po jednu... Stani! Ličinu. Jer ne znaš! Hvala Mikoviću! Ne znaš ko te juri! Evo ga. E, ja sam se preko Mostara to je... Stani! Kako si... Jer ne znaš! Kako sam bukvalno ne znaš! Hvala Vinkoviću! Ništa, nastavljam ubedljujem Mitu Vinković. Da, nastavljam. Stani! Nema, jer ne odmora dok traje obrlo. Bukvalno ne znaš ko te juri! Hvala Vinkoviću! Prati me sad kuda ćemo da siđemo jer puta nema. A droge nema. Kamen je važno ima. Kamen ko to voli. Tamo prvu ili prvu plus i gas. Ma ništa nisam čačko, nek jede govno. Meni nekad lakše bude. Tim krenem da se davi on u trećoj, automatski ja ubacim ga u prvu plus. U majku ti jebem, idem mimo puta, brate, jer ovaj put mi... Jaše mi ga, pokari mi ga, brate, na jahava razumiješ. Hoće da me jašu, hoće da me karu. Vi prva puta. Šta se dešava sa streamom? Stream je dobar. Iš, a Steam puca od kurce. Stream je dobar, Steam prsava od kurčinele. Zato je ova igra dobra online, evo se lupam. Sva trojica na jednom mjestu imamo istu prikolicu. Znam i znam moramo da idemo... Još da Steam šljaka kako treba i server i sve bi bilo kako Bog zapoveda. A boli njih uvo još. Nemo da mi podskačeš, jebem ti polica. Ja mislim da oni više za ovu igricu ni ono ne provjeravaju server. Pa ako su Rusi napravili, sumnjam nešto da provjeravaju. Nisu Rusi. Da. Mislim, nego jedan Rus je izmislio sve ovo, pa ali pošto znaš da su da, oni sposobni za biznis, ubi Bože! Onda je to naravno Amerikanac, Britanac ko preuzeo. Ali najjače mi je što ovo troši jedan litar, brate. Meni pet potrošilo, još sam ga refilao su svaki slučaj. Mi smo pola ovaj, doneli. Mosar je otišao vamo. Hoćemo i mi za svaki slučaj da krenemo po još neki. Kreni. Pa pazi. Kreni, ko prvi završi, to bilo dobro. Šta je onaj scout trailer, jel? Ne, to nije za nas. Ajmo ovu da, prati me sad. Ajde. Samo da obeležim. Da, Steve, ma nešto jede govna, pročešćavaju ga svakog utorka nešto, seru. Proseravanje neko. Sad ćemo ako budemo mogli ovu da prođemo ovom nekom mojom rutom. A što ne mogu da napunim bre ove barsove ovamo iza bre? Moram da uđeš u kamion pa iz kamiona tog. Pa iz tog kamiona i radim bret. Pa ovo što imamo kombi upiša na noć sad. Znam što treba, okej, okay. Change track. Ovo bi da možeš, da. Nego treba vrati da prvo... Fuel, to jest šta je ovo? Noć pada Mostare, sad si ga nadrljao. Da, sam moram završiti.
Izbjegavaj samo, izbjegavaj blato samo. Zašto ne mogu bacio je ponovo pizda napunio? Stani, nazad. Jel opet nešto s gorivom bak? Znači imam dvije bačve iza. Idemo da izbjegnemo u vodu. Izgleda bačve kad imam potrošiš ne možeš opet da puniš, jebe mi ekologiju. Au sine, brate moj, ljalji. Super, znači jednom potrošim i tu sam, to mi je crkveni mrtvina. Ili možda samo za ovu mapu namerno jer im se može. U svakom slučaju sam jer ne pratiš brate? Da, da. To, to. Dobar je put, a? Samo pađi da se ne prodam. Ajde, poteraj u ovu petu brzinu. Jebote, ko te namesti prvi? 25 damage od kurca, onako, gratis. E da vidimo sad ovako, idemo. Ovdje, ovdje, ovdje. Pic, pet. Ne možeš da napuniš jer su već pune. Šta su pune, brate, viš da su do... Nije, tad je potrošio. Dobro, nisu do pola ljubite, kako puni. Stani. Nemoj mi se skotrljaš tu. Neću, neću. Stani. Idemo ovako, okrenem za ovo. Idemo ovako. Samo prvom, lagano, imamo godina. Kršo Petrol. Špic, Petrol. Za ko za put? A samo da im... Kuda taj put ide? Jer me to slači. Jo, majku ti jebem. Ovo da vuče, ovo, pa ovo za ogrev nema dovoljno jebote, sve te jebalo u pičku. Jel to uka došao u iznenadnu posetu kod Aranđela, čim čujem baš bas neki upozadnje, a to čale. Došao Aranđele, idemo na sve ili ništa, prati me, idi malo nazad. Došao čale da uzme čokoladicu. Idemo vamo. Jeste vi krenuli po ovaj posljednju basu? Da. Da, po trailer. Po thriller. Ne, po basu. E vidiš, ja sad ovdje koristim prvu, još poriju. Pa ja ne čačkam to ništa, samo idem u spor. Prde im. Više s nego majku, p. Majku ti jebem da ti jebem majku da završam. Ne, ne. Ej, čekaj da te... Ne, stani, ne moraš, sačekaj. Sigurno? Lele. Moraš izgleda, stani. Aj malo, idi malo nazad. I drži F. Ili ću ja, čekaj. Dobro. Idi još nazad. Jebem ti, ova rupa ovdje viš ima. Vidim. Dobar. Može? Dobro. Stani. I odmah sad desno jebem ti ovu crnu da. Mračnu jarugu lisići. Mi ne pitanje samo kako ćemo mi dizati, on poče sa ovim klizom. O tom potom. Pratiš me. Pratim dok se no surduknem negde po ti. Op. E, sad smo ga izgutali izgleda, čekaj. Isto mi se kamera baguje. Da se spustimo dole? Op! Stani! Jer ne znaš! Bukvalno ne znaš ko te juri. Ima liza drvo. Luka, jedi voće, ne vesu debeli. Oću me te, oću, hvala te. Samo se spustim dole, a najlaganije zato što... E, ovo volim kad se desi. Stunt driver dobija sam achievement, bre. A, u sine. Bukavno sam prodano na krov, ispravio sam se. Ja sam morao da siđem, pošto je krenulo iza da mi se krivi. Ako mi je tad na opačke palo, ništa ne bi. Dobro ne spavate, kako spavanje, bre, mora se za... Evo ga. Ujebem ti leva, čekajte, turne malo ja. Ne, moraš da me zakačiš, ali s druge strane. Čekaj, mogu da te gurnem samo, mislim, nema. Gdje ovaj Lambor bil nesrećni gnjili mrtvi?
Aj ti malo okreni točko u kontrasmjer da... Ne mogu. Neće, a? Mogu, ali teško. Čekaj, čekaj. Aj samo, mogu te čukne malo, čekaj. Gurni me i drži me samo dok upali motor da se zakačim ja za drvo. Ajde. Evo, majku me, aj vrati nazad, pa probaj malo de ha, ovaj hauba, bre, krov, tu gure. To. Neće, a ovdje se ništa ne pomara kod krova, tek. Ništa, sad ćemo moram dupe, čekaj, probaj da lupnem. E? A lupit ću sa 20 km na sat. Stani tako. Jesine, znaš što bi bilo najjača stvar sam sad uradio, vrate? Ju jebem ti... Šta? Da sam uzeo ovaj kamion normalan i da vučem ovo smeće koje vuče prikolicu, vrate. Pa to sam ja hteo na početku, pošto mi... Znao sam kako džaganje sledi otprilike. Jer ovo brže ide Toma Vinković od mog pokojnog dede, pokojni traktor. Brže išao nego ovo... Buđavština. Ideš li? Ande. Zapeo sam. Ali ide. Jebe mi ti put, jebe. Jer ga nema. Koji put, sine? Brate. Aj, možeš. Možeš. Aj. Da iskoristim bolje. Ma ja bre. Za ne daj Bož. Otkud znam kako će se prevrne pička mu mater. Lagano. Ajde. Znači, pa sad ovako, prelazimo vodu ovde, pošto ovde je najpliće, ja mislim. Da. Sad idemo malo ovako obalom, vidiš, malo kačiš ovo, malo ovo. Idemo sad od tih kartova, jebem i majku. Teraj smeće, majku ti jebem smećarsku, pa, ja znači, usta. Pa sad uzmemo ove dve sad, ja i ti, Angele, doteramo to, ne moramo sad da se muči. Da, mi za svaki slučaj da ne bude neki pičva iz... Ako samo stignemo ranije, ništa drugo. Ajde, da. Ako teramo i pa ko prvi stigne, stigne. Ma to... Da ne stignemo za džabe, nego... Edu ga, znaš šta možda se desi. Ima neko dešavanje u streamu, Edu ga, glupo bilo da on sad... Pa naravno, stigne. Da. E, da imamo sad, stani sekund. Da imamo desimo i... Čičang, čoši. Idemo sad, brate moj. Sve mi nešto vuče ovuda, jer nema šume, majko moj. Bolje uz reku da idemo, majke mi. Ajde se prevrni, mamu li ti jebem. Šošovsku pičku da ti jebe, bro. Moramo ići od 200 metara uz reku. Ajde. Teraj ti prvo. Stani sekund, sam da je. Šta je kako? Ajde ovako od ovdje, pa ćemo ideti dalje, kakav je put. Reći vam, pa sam samo 10 litara goriva potrošio do sad, inače bi bilo... Ja, isto. Bilo bi jebeno. I ovdje ima put neki je. Ajde idemo putem. Sam da im... Kuda on ide? Znači on zavrće... Neće Eurotrack. Može, idemo putem. Gle, ovo pedarsko kamenje i jebe mu, vater, sad ću da zaobiđem sa ovim. Šta vam dati radni staž, kada? Bra. Boga mi, ovo ako nije zajebanije, nego stvarno nešto. Ja ga čeram u prvoj pus. Al počinju džombe, boga mi, vraćam. Meni u četvrtu šiba jebate i... Koči, pazi, imaš tu da ovaj... Ove, vidiš imaš ove džombe. Vidim, jebem. Ja mislim da ovaj put nas tačno vodi do ovih kartova, samo da vidim. Ajde bre, jebem ti baru u popičke. Ja i ti smo ovdje, gdje on sad ide? Ovako je, ja. Ajde da vidimo. Sve pa još malo. Te bro, ovo brži ide na automatik, ljubi te vrat nego na prvoj puzbu. Dobro, ali zavisi na kojem dijelu puta tražiš. Mislim, voziš. Pa, kako god, ne bi trebalo da ide, brate, brže. Prva plus je najveća brzina, zar ne? Ne, nije. Koja je najveća? Najveća ti je automatik, kad ubaciš i imao 5 od 5, razumeš, brzina. A prva plus ti je u rangu s nekom možda trećom brzinom, samo što je prva. I onda, znaš, po blatu ideš bukvalno prvom, ali mnogo brže ideš.
to je ta fora. Joj, na skuda ja Angel idemo, stani u drvo. Znači, ništa se ne vidi od šišljika i od grana. A može na kamen da zapneš neki i da vrat polomiš. A noć... Da, to ću prvo lice prebacio. Da, fora je što dan traje 10 minuta, a noć 45 minuta da traje. Da. Znači, da, ovo mu dođe... Polarni od 12 do 6, a cijel dan za 5 minuta je to. E ovdje sad treba first person koristiti. Da, da, to. Majke mi. Ma ja, to, ako ne vidim gdje mi ide auto, brate, nema šanse da ja mogu da... Gle, neće slomi granu, gle, ovo stan. Pa vrnuću se, brate. Majke mi, ti stojiš kroz drvo, ovo nisam vidio još. Gledam. Ne. A mi? Če da te poguram, ja... Malo sa druge strane, čekaj. O, u tebra, brate, kako ovdje doći ljubite tvoj brat? De, znaš gdje smo ja Angel, znači u tri... Ovdje da prdneš nema prostora. E, viš Angele, sad smo ovdje izašli na neku čistinu kao. Sad će biti lakše, ja mislim. Ovo je čistina u poređenju sa... Bukla. Sa ovim iza što je bilo. Ali ova mapa je stvarno najteža, brate, zato jeste u DLC-u. Ko zna koliko njima trebalo da napravi ovu mapu. A imaš još dve, brate, posle ove još teže. Mislim, da neću, teže. Na anglo-američke. O, ne morate. Tam da vidim samo. Ajde probat ćemo ovu da se kotrljamo, ajde. Lagano samo. Kotrljamo. Ajde bre, vozi, nemoj da me... Kotrljanja. Samo idi za mnom. Jer, ovaj, gledam baš da nema rupa da idem. Urliče nam ovaj motor nizbrdo kad ide. Ne. Altera nekako i to dobro. E, ove više grane jebu, one ovdje da... Znam, pičke i materina, u život su mi se usrale više puta. Stigli smo, brate, do ovaj... Krši ovo jebe. Evo da. Sad će bude vraćanje zanimljivo. Mi se sad otvorili. Evo, jesmo, zakatili smo još početi. Mislim, po dve. A četiri ukupno imamo i to je to, to je... E sad, da se vraćamo Arangelistim putem? Uff. Šta mislim? Ajde, a? Jebem li da? Ajde pa ćemo se snaći. Prati me. Sam da im, ja imam, imam... Repairova 20 i... Da, najbolji istim putem. Evo ti da te dopuni malo. To. Može. O, 7 litara. Ali dobro, to ti je ono, dok izađeš na brdo, bukvalno. Cepe samo sad. Da će nam biti uzbrdica, ali... Sad će nam opterećen i zadnji topi. Sad će nam prevrtiti. To će možda bolje da vuče. Teraj ga preko džombe. I redovno da menjaš ulje. Mosere, kako komentarišem što je Putin naredio da se gaming industrija u Rusiji rapidno popravi da napravi svoju konzolu? Pa... Dolo se setio posle 20 godina stagnacije. Nekako i 20 ili 30. Mogao je komp umjesto konzole, ali dobro. Pa dobro, sve nek teba. Jel bi igrao tu konzolu možda? Ne. Ali ovdje flyhavre. Znači sve... Čak i tu. Nemo gdje je Mosar, evo. Mosar je u pizdi mati. Pa dobar si, je, tebi tu samo se popneš. Pa samo toliko. Ideš poravno. Pa dobro, nema veze, neće nam trebati sava četiri, ali opet za svaki slučaj daj da će. Pa što sam ja zapeo sad? Ajde, vinčaj, ovčaj, borčaj. Možda te povučem? Ne. Zapeo na rupu. Ajde, mamu ti jebem jebote kamen! Kremen, kamen, kurton. Gruna strane. Evo ga sad će nam danas. Tere. E, balite ovi... kao zove Sokolići. Zmajevići i Krcovići. Evo, zašto ne znam da sad meni nije jasno, stani. Moram da se izgleda prešlepo. Musare, zašto ne uzviš brže, pa znaš kako bi se iskršio? Pa i ne može brže doći.
kaže, Sale, ja ne znam da li bi imao život ovo da igram čitavih 15 minuta. Ma jebi ga, brate, mora imaš strpljenje. Ja ne znam odakle meni ovo strpljenje. Možeš. Ja znam, zato što čekam SnowRunner. Ha, može, da. No, može, to mi je... To će da ti bude, bre. Ne, fora je što u SnowRunneru imaš, brate, malo i ovo, malo i ono, znaš. A ovdje ti je samo jebote glibe. Ajde, bre. Čekaj, ajde da te malo... Ne, mogu. Mogu sam, nego... Mislim da tamo je malo slabija fizika, jevi ga, nije baš ovako jebano. Da, tamo zakačiš retrovizor u banderu i napraviti 360 stepeni, onako... A što ima bugova, to da, to osjećine da možeš da veruješ, brate. Ne možeš benzin da pretačeš. Kad sane gas svjetla, smetaju samo. Jo, jebem ti, hvala kurcu, bar sad ovo da mi... Sale to, a baba igra SnowRunner. Kamenjužbrin. E, stani. Ja bih imao ovakve brčiće, jer onda žene padaju na kolena, pa... Uglavnom da. Se vratimo iz tim putem, pa šta bovda. Kako koji? Ja bih ovom malom brkatom bio striko da mu u mraku pokažem kako da basira pesmu svaku. E sad ovdje malo Angele prikolicu mora paziti da ti ne zapne za drvo, ali daj si da... Da mi zapne za, da ne kažem, kurčinu u drugom obliku. Ono i na V možda. Da. Ja stvarno ne znam kuda je, brate. Čekaj, ja sam udario u drvo. Kameru ne mogu da pomerim, prste ne ja pomaže. Skušao, aha, meni pomaže. Ja izašao na tisu. Usori meni, ovo... Bez prst prste na buku, ali... Ovo lišće što je svetlo zelenije od bunja, ovo tamnije od... O, od drveta. Jebem ti grane ove... Jebote, ovo da sam na magarca zakrčio pa vidone je. Pa, ne, na magarca zakačiš točkove, a sto jadin ljudi nosim na trupce. Najgore kad zapneš ovdje da nema drveta da se povučeš, a... E, to mi podle, ne bih značilo. Po podu jebu majke. Kaže, Isidor, daj jednom muku i Ramazan. A ne, on to bolje ume, bre. Evo, dotero sam ovo, ej, gdje ste vi, dok ste istigli? Jesi ti stigao u Lamber? Ja šta? Evo naš... Ajde jednog, brate, od vas, ono, znaš što je sad zonfa, brate, najče, brate? Da ja dođem i da sad jednog od vas povučem, ono, ne? Pa... Nemoj. Onako, pa možda se i iskršite vrbate skroz, bi, a? Iskršimo još i jače. Nema veze koga jebe. Joj, kuda moramo da izađemo, brr. Da ću ja da vas izvuče. Da prčkamo. Gdje kad nas izvuče na krojima, onako na opačke. Ja ne mogu sebe da izvučem. Koga put ovdje, sad idemo vamo, brate. Što ja, daj me šta sviraš, svajci. Reci mu, Ante, da zahtjevam imitaciju, mnogo bih mi značio. Ajde bre, daj uku, ja bih volio da čujem. Ne mogu bre, sad da pustimo pičku. Ramazan. O, ko ono kad mi neko tera peva, bre, ne mogu peva. Mjesec parmezana. Beži, odakle, on domu ko prikolicu, da ti je. Dakle. Boga mi, kako smo mi ovo preživjeli? E, svi dobro, te kuda smo išli? Uff. Samo nimamo svoj gameplay. A je neko od naših gameplaya bio, to je... E, Mosar, ovdje si mi trebao sad, ali dobro. Evo, sad ću ti prođu. Ide. Sad ću ja da... Pa što praviš, pička ti? Samo prva na pola gas ti to. Brka ti, reci Mosaru da kaže... Matična ploča. Matična ploča. Bašćanska ploča. Batičnjeg da fička! A pazi nikam što ide iza mene. Koga tu filo može se stavit? Gle prva plus ta radi. Kile. Čekaj, ja ću za nede Bože ovako. Izlazi uz nas tu banderu, gledaj ovo. Jebem li ti, ali ovaj menjač, brate, me jebe. Pizda li ti materina da ti pizda materina krva. I seo na menjač pa te jebe. Ajde! Bleh! Bože blagi! Bleh! Dobro, nije toliko strašno kako je moglo da bude, a? Da. A, nije strašno, vrate, nego... Užilo sam. A, pa to da. Još kad Steam ne bi pucao od kurčinele svakog utorka... Znao da mi je pukao jednom, brate, mimo utorke. Nije bio utorke gdje pukao, znaš? Ili sreda, šta je bilo, ne znam.
ponedeljak, utorak, petak. Idite buda, nemojte na ta drva, Mosara je popin taj kamion na drva je, pošto si ti već završio misl. No, ovdje. A, idi pravo samo tamo. A zapeo si za drvo. Ne na to, nego na ove naslagane dobro. To i hoću da ovo ne jede kurčinu moju, brate. E, zapnem na kraju, gledaj ovo. Ništa onda da znam ja gdje da ne idem. Gdje je... Piši to drvo, zinat. Evo ga. Pobez. To je to, brate. To je to. Ale. Garaž, dobro, 0-0. Matija ti jebe. 3 km 88 sati. Pičku, lepo, Matija. To je to, ljudi. Hvala na gledanju. Hvala su rebra i brate, će se vidimo ovaj... Šta je, prošla ponoć? Jest. Jest. Onda će se vidimo danas, brate. Ili ne, neće se vidimo danas. Nemam pojma, vidjet ću da će se vidimo danas. Mostare, nećemo danas, zato što snovu rana treba se šiba, jel tako? Da. Dobro, ništa, ajde, budite mi dobri i mnogo da pozdravite kod kuće i Isidore, si se kurac. Šta nisi? Teodore, volim te. Šta si rekao, hoćeš, brate, Uka? Ajde, brate, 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 šta se, budite mi dobri, pozdravite kod kuće i to je to, jel, trebaš nešto, kažem. Da, ovo je bio Aranđel, ovamo, ovo je, što ne vidi, to je bio... Johnny i... Zahvali se još jednom ovom bre, kako zove... Pavikoviću! Imaš, brate, u opisu ljudi, imate Johnny'ev YouTube, tako da on ovaj, ima YouTube i imate u opisu njegov YouTube. YouTube-et. I imate Aranđelov YouTube, imate TikTok i šta još ima tebe? Instagram. Ali samo pičke prihvaćam. Samo pičke prihvaćam na Instagram. Znači, ako imate između 16 i 66 godina, javite se... Da. Erkangel. Kako je, brate. Ćao.